Ovdje sam pripremila 3 pileća filea, tačnije pileće grudi, koje ću da isečem na šnicle. I stanjit ćemo najpre pileći file. Posolite, pobiberite ili dodajte malo suvog začina, kao i slatke začinske paprike. Sve da utrljamo, da okrenemo i ponovimo postupak. Možete dodati neki začin za piletinu ili nešto po vašem izboru. Iseckat ćemo malo svežeg peršuna. A naseckat ćemo i 2 čena belog luka. Narendat ćemo zatim malo kačkavalja. Rendat ćemo na sitno rende. 100 do 120 grama sira. Sada ćemo da napravimo jedan dobar i ukusan preliv, tako što ćemo da pomešamo 2 kašike majoneza sa 1 kašičicom senfa. Sada ćemo u jednu činicu da dodamo peršun i polovinu ovog sira. U to ćemo da dodamo i beli luk, pa sve da promešamo. Premazat ćemo sada ove šnicle kombinacijom majoneze i senfa. Pa staviti sir koji smo pomešali sa peršunom i belim lukom. Zatim ćemo jednostavno da uralamo piletinu. Nuljit ćemo pleh, pa poređati rolnice. Premazat ćemo ih zatim ostatkom kombinacije majoneza i senfa, a zatim ih ubaciti u rernu da se peku. 200 stepeni oko 30 minuta ili 40 minuta na 180. Pola sata do 40 minuta je sasvim dovoljno. Izvadit ćemo sada, pošto je ovo pečeno, i dodati ostatak sira preko rolnica. Vratit ćemo u rernu još 5 minuta. I evo, možete posuti sa još malo peršuna i uživati u predivnoj, ukusnoj piletini. Veoma ukusno i sočno, a ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete uživati u ovom receptu. Puno vas pozdravljam, ćao! Ako volite punjene paprike, onda ćete obožavati ove makarone. Prave se za pola sata, a ukus je fantastičan. Najprije na malo ulja prodistajte pola glavice crnog luka. Dovoljno samo da malo mekša. Ako želite da ubrzate proces, dodajte mu malo vode. Naravno, ovo da instam na onako jačoj temperaturi, zato što žurim.
i dovoljno da se izdinsta nekih 5-10 minuta. Dodat ću 500 grama mlevenog mesa. Ja ovde koristim samo junetinu, a možete naravno po svom ukusu da kombinujete. I naseckat ću 3 domaće paprike. Možete naravno i da povećate količinu. Ubacit ću u ovo meso papriku i dinstati sve zajedno dok meso ovako malo ne posivi, a paprika malčice ne omekša. Mislim da će nekih 10-15 minuta biti sasvim dovoljno. U međuvremenu naravno dodajem i 1 čen belog luka, čisto za još dodatno lepši ukus. A sada ću dodati 1 kašiku suvog začina i 1 kašiku slatke začinske paprike. Možete dodavati naravno i biber ili prosto samo so, kako ko voli, i naravno možete da dodajete i više. Ja ću dodati ovde paradajz sos, a pola tegle otprilike. To je moj domaći paradajz sos, imate ga kod mene na kanalu, recept samo ukucajte u Radi sama paradajz sos ili sos od paradajza i dinstajte sve zajedno. Dodajte malo bosiljka i origana. Naravno, ukoliko nemate sos od paradajza, možete koristiti i pasirani. Sada dodajte i malo više od pola kesice skuvanih makarona. Promešajte sve. I pogledajte kako lepo izgleda, a miris, ne mogu da vam opišem kako divno miriše. A ja ću naravno da dodam malo krčkavalja narendanog odozgo, zato što ovi moji to stvarno vole, a i volim onaj efekt kad se tegli onako sir. I posuću malo peršunom. Nadam se da vam se dopada ovaj recept i da ćete mi pisati kada ga budete isprobali. Puno vas pozdravljam i nadam se da ste dobro. Do nekog sledećeg viđenja. Ćao!
Kao što vidite, danas je piletina na meniju, a mogu vam reći da je ovo najsočnija piletina koju sam ikada probala. Svi su se u kući oduševili, tako da ćemo ovo jelo ponavljati baš često. Za početak je potrebno da iseckate ovako na sitne kockice oko 800 grama piletine. Naravno, možete i da smanjite količinu sastojaka ukoliko vam je potrebna manja količina. Iseckano meso ću staviti u posudu, a zatim dodati 3 cela jajeta. Voljela bih da mi napišete odakle gledate ovaj video kako bih mogla da vas pozdravim. Dodat ću malo bibera, a zatim i malo soli, jednu nepunu kašičicu. Iseckat ću zatim i malo peršuna, pa ga dodati u meso. Dodajem zatim i 60 grama majoneza. Inače, ovo nije običan majonez, ovo je onaj majonez sa ukusom slaninice, što je bio pun pogodak. Dodat ću zatim i 60 grama brašna, pa sve promešati. Ali to nije sve, dodat ću još nešto, a verujte mi, toliko je ukusno ovo, znači, verujte mi, kad budete probali, oduševit ćete se i pravit ćete ga sigurno ponovo. Posljednji sastojak koji dodajem jeste i sir, a naravno da ću na ovo sitnije 100 grama sira, koji također dodajem u meso. Na kraju ću sve još jednom dobro da promešam. Naravno, vi možete ovdje dodate i neki začin po svom ukusu. Meni je ovo bilo sasvim dovoljno, čak šta više bilo je savršeno. Sada je potrebno da dodate malo ulja u tiganj i da sačekate da se ulje zagreje, a zatim da ovako kašikom spuštate u tiganj ovo meso i da pržite. Ovo su kao neki kroketi, odnosno uštipci, ne znam nija kako bih ih nazvala, ali je toliko lepo kada se sve ovo izmeša, ovaj sir, i kada se onako piletina ispeče i pusti svoj šmek, da ne mogu da vam opišem, i čak mi se više dopada nego obične pileće pljeskavice, zato što su komadići onako malčice krupniji. Pržimo par minuta na umerenoj temperaturi sa jedne, a zatim okrećemo i pržimo i drugu stranu, naravno, kada lepo porumeni. Ako se malčice negde raspadne, nemojte da brinete, nije ništa strašno, sve će se to pojesti. Vadite na tanjer koji ste obložili papirnim ubrusom. I naravno ponavljate dok ne potrošite svu smesu. I evo, pogledajte kako izgleda, divno, miriše savršeno. Mi smo ga poslužili uz pire krompir i uz salatu, a možete naravno po vašem izboru. Pogledajte koliko je sočno. Ako vam se dopada recept, pišite mi obavezno. Puno vas pozdravljam, ćao! Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pripremamo jedno klasično jelo koje svi volimo, a to su ćufte u paradajz sosu. Otkriću vam tajnu koji je to sastojak koji ja dodajem da one budu savršeno ukusne. Pa da se bacimo na posao. Za početak će vam biti potrebna jedna glavica crnog luka koji ćete naseckati na sitne kockice. Ja sam ovdje pripremila oko 750 grama mesa, pošto pravim veću količinu ćufti, i dodat ću naseckani crni luk. Zatim ću da izgnječim 2 čena belog luka. Možete i da iseckate na sitne kockice.
Začinit ću sa 2 kašičice suvog začina, a možete umjesto suvog začina dodati i so. Pobiberit ću i nasackati malo svežeg peršuna i dodati u meso. Dodajem i 2 kašike prezle, kao i 1 celo jaje. Sve ću to da izmešam, pa da dodam i malo slatke začinske paprike, kao i praška za pecivo. Sve ću to da još jednom ovako izmesim, a u tanjirić da stavim još malo prezle. Od mesa ću napraviti male loptice za ćuftice i svaku ćufticu zatim ovako uvaljati malo u prezlu kako bi one bile hrskavije kada se budu ispržile. Kada ste formirali ćuftice, stavite ih u frižider i bilo bi dobro da stoje nekih pola sata. Ako ne može, neka stoje i 10 minuta, bit će i to dovoljno. U posudu za prženje sipajte ulje, a kada se ulje zagreje, stavite ćuftice da se prže. Pržite ih na nekoj umerenoj temperaturi i okrenite ih da se lepo isprže sa obe strane. Kada se ćuftice isprže, odlažite ih na tanjer koji ste obložili papirom za pečenje. Ja ću iskoristiti malo ovog ulja u kojem su se pržile ćuftice, višak sam naravno odlila, a u ulje ću dodati 1 glavicu nasackanog crnog luka. Propržit ćemo luk na kratko da omekša. Za ovaj recept koristim kao i uvek senčansko brašno, pa ću dodati 1 kašiku da malo sve ovo zgusne. Promešajte dobro, pa sipajte oko 800 ml soka od paradajza, kao i oko 200 ml vode. Ukoliko bude potrebno, vi možete lako da dodate još ako se jako zgusnuo sos. Dodat ću i malo suvog bosiljka, bilo bi dobro da imate sveži. Promešat ću i ostaviti da proključa. Dodat ću i moj tajni sastojak, a to je malo crnog vina. U principu ne morate, ali vidjet ćete kada dodate malo crnog vina da će ćuftice imati još lepši ukus, odnosno sos. Stavite sada ćuftice da se kuvaju u ovom sosu na umerenoj temperaturi nekih 30 minuta. A ovdje sam stavila i krompir da se kuva. Ćuftice ću da preklopim ovako i da ostavim naravno da se lepo skuvaju. Krompir sam isprala i sada ću i da ga ispasiram. Ispasirat ću ga ovako ručno, pa dodati soli. Soli dodajte po ukusu. Dodat ću malo putera i vruće mlijeko. Za dobar pire krompir najbolje je da dodate vruće mlijeko. Sve to dobro promešajte, ako je potrebno još malo ispasirajte i eto. Servirajte jednu stranu pire krompira, a u jednu stranu stavite ćuftice. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete mi obavezno pisati kada ih isprobate. Podelite ovaj recept sa svojim prijateljima i ostavite mi neki like kao i komentar. Puno vas pozdravljam, ćao! Danas pripremamo fenomenalnu čorbu. Bacamo se odmah na posao. Za ovu čorbu će nam biti potrebno malo povrća. Najpre 2 šargarepe koje ćemo da oljuštimo. Šargarepe ćemo da narendamo na ovo sitnije rende. U lonac ćemo da sipamo malo ulja. Dodat ćemo zatim i šargarepu. Promešat ćemo zatim sve i krčkati nekoliko minuta.
Tamo dok ne isečemo i narendamo jednu glavicu crnog luka. Ja ću ga rendati na ovo krupnije rende. Odmah ćemo zatim da naseckamo i jedan mali komadić raziluka. Ne morate u principu, ali ovu čorbu uvek pravim po varijanti otvorim frižider pa vidim šta imam od povrća i onda napravim točno grepom malo omekšalo u roku 2-3 minuta. Mi smo naseckali luk i dodajemo ga. Još jednom sve promešati pa naliti jednu malu kaplenu šolju vode. Temperaturu sam, kao što rekao, smanjila još. Ovo nek se krčka dok mi iseckamo ostalo povrće. Dodat ću i pola tikvice. Možete naravno celu, kao što rekao, tako mi je ostalo u frižideru i eto to sam pokupila da iskoristim i napravim čorbu. Ono što imate, to iskoristite. Naseckat ću zatim i pola žute kao i pola zelene paprike. Promešamo. Pogledajte vi ove predivne boje. Dodat ćemo još 2 šoljice vode i pustite da se krčka dok naseckamo krompir. Ja sam ovdje pripremila 3 mlada krompira, ali možete i star krompir da naseckate. Oljuštiti. Dodajemo i krompir. Sve promešamo. Nalit ćemo zatim vodu do vrha. Poklopiti i krčkati. Kada voda bude proključala, malo ćemo da smanjimo temperaturu i da krčkamo još nekih 20 minuta. Odnosno, najbolje je da proverite ako se povrće skuvalo, to je to možda. Ovdje sam pripremila oko 4,5 pune kašike paprike, odnosno 200 grama. I dodat ću jedno jaje. Pa sve izmešati ovako. Začinit ćemo po ukusu. Možete da posolite, da dodate suvi začin. Dodat ćemo i malo naseckanog peršuna pred kraj. Sada ćemo uzeti malo ove čorbe i staviti ovde u ovu pavlaku. Promešati, a čorbu ugasiti i skloniti je sa vatre. Promešamo i da sipamo, a dok sipamo mešamo. Neko je ogladneo. I evo.
Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo sladak kupus na jedan izuzetan način koji će voleti i oni koji kažu da ga ne vole. To vam kažem iz iskustva. Inače ovu verziju pravim uglavnom leti, zato što ima paprike i paradajza. Da ne otkrivam mnogo, bacamo se na posao. Pošto ću praviti malo manju porciju, ja sam uzela ovde jednu manju glavicu mladog kupusa. Ovo je kupus od 750 grama, jednu papriku, jedan čen belog luka, jedan paradajz, jedna manja glavica crnog luka i šargarepa. A pripremila sam i oko 350 grama mesa. Meso birajte da bude po izboru. To može biti pileće, svinjsko, juneće meso, ćureće, koje god volite. Prvo ćemo da nasickamo crni luk. U šerpicu sipajte malo masti ili ulja. A dodati crni luk. Smanjite malo temperaturu. I prodistajte crni luk par minuta, a za to vreme nasickajte ostalo povrće. Šargarepu seckajte na sitne kulutiće ili koskice, a nasitkat ćemo i papriku također na sitne koskice. Kada se crni luk prodistao, dodat ćemo i meso. Pa prodinsati sve zajedno. Kada smo prodistali meso, dodat ćemo šargarepu. Meso treba dinsati par minuta. Dodajemo papriku. I to ćemo sve još dinsati nekih 5 minuta da malo šargarepa omekša. Regulišite temperaturu, a za to vreme nasickajte jedan čen belog luka na sitne kockice, a nasickajte i jednu glavicu kupusa. Nakon par minuta, kada je malo omekšana šargarepa, dodat ćemo i nasickani beli luk i premešati. Sada ćemo da dodamo i mladi kupus. Dodat ćemo i sitno nasickan paradajz. Ukoliko ovo jelo pravim zimi, onda dodajem samo pasirani paradajz. Dodajte jedan lovorov list i nalijte vodom. Dodamo bibera po ukusu, soli ili suvog začina. Promešat ćemo još jednom. Poklopit ćemo i kuvati. Od momenta ključanja kuvala sam nekih 45 minuta. U kupus možete dodati 1 decilitar pasiranog paradajza i nastaviti još da krčkate par minuta. I sada ćemo u jednoj manjoj šerpici da sipamo ulje. Dodat ćemo oko 3 do 4 kašike ulja. Kada se ulje zagreje, dodat ćemo i 1 kašiku brašna. Promešat ćemo
i dodati jednu kašiku slatke zaječarske paprike. Uzmite malo tečnosti iz kupusa, pa dodajte u zapršku, pa ostatak zaprške dodajte u kupus. Krčkajte još par minuta. Sada možete da probate i da vidite ukoliko je potrebno dosoliti ili dodati neki začin. Vrlo malo soli, no mogu vam reći da je ukus zaista divan. I ručak je gotov. Ja se nadam da će se dopasti ovaj recept i da ćete uživati. Da ćete mi ostaviti neki like ili komentar, a ako vam se baš dopada, podelite ga i sa svojim prijateljima na društvenim mrežama. Puno vas pozdravljam i želim vam lep dan. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!
dan i dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. S obzirom da još uvijek ima paprika u izobilju, šteta bi bilo da se ne iskoriste. Tako da ćemo danas praviti jedan super ručak sa paprikama. Prvo ćemo da ih stavimo u jedan pleh, da se lepo ispeku. Ovo su baš onako prilično poveće paprike. Stavila sam ovdje 6 komada i stavit ću u rernu koju sam uključila na 200 stepeni i peći ih dok lepo ne porumene, odnosno mislim da će nekih 20 do 30 minuta biti sasvim dovoljno, po potrebi ćemo okrenuti. Za to vrijeme dok se paprike krčkaju mi ćemo da naseckamo 2 manje glavice ili 1 veću glavicu crnog luka. U tiganj sipajte malo ulja. Kada se ulje zagrijalo, dodat ćemo luk. Smanjiti i prodinstati. Po potrebi možete dodati i malo vode. Vrlo malo. Sad ću malo da pojačam. I ovo da prodinstam lepo. Dok se luk dinsta, mi ćemo isackati jedan paradajz. Isackat ćemo na sitne kockice. Kada je blago požuteo luk, dodat ćemo paradajz koji smo prethodno naseckali, a zatim sve to prodinstati. Posle nekog vremena ćemo da otvorimo i okrenemo paprike kako bi se ispekle i sa druge strane. I vraćamo ih nazad. I, dragi moji, kao što vidite, posle par minuta paradajz i luk su se lepo izlistali i sada ćemo dodati pola kilograma mlevenog mesa. To ćemo sve lepo zajedno da prodinstamo. Kada se lepo ovo prodinstalo i ovako meso posivelo, dodat ćemo i začine. Ja ovdje imam malo bibera, malo aleve slatke začinske paprike, imam suvog začina i malo belog luka u prahu i sve ću to da dodam ovdje. Promešam, znači biber, začinska slatka paprika, suvi začin i beli luk u prahu. Možete izgnječiti beli luk, jedan čan, ukoliko nemate u prahu. Malo ćemo prodinstati ovu minut 2. Možete čak i probati, ukoliko vam nije dovoljno slano, da dodate još malo soli ili suvog začina, ko što volim. Nakon što se ovo prodinstalo, ja ću isključiti i ostaviti jedno 2 minuta da se malo prohladi ovo meso. Nakon par minuta ovo meso se malo prohladilo i dodat ću mu jedno cijelo jaje. Promešati. A zatim ću dodati i 1-2 kašike supene prezle. Evo
dragi moji, paprike su ispečene. Paprike sam stavila u šerpu i poklopit ću ih, a zatim ostaviti ovako nekih 10-15 minuta kako bi mi kasnije bilo lakše da ih oljuštim. Eto, nakon 10-ak minuta, vidite, ovako bit će mnogo lakše da se oljušte. Možete ih nožem ili prstima, kako god vam je lakše. Malo su se i ohladile, mada su još dosta tople. Uzmite meso i napravite ovako jednu lopticu, duguljastu. Stavite papriku, a zatim urolajte ovako. I evo, dragi moji, ja sam ovo posložila ovako, uvila i posložila u jednu vatrostalnu i ostalo mi je još malo ovog mesa, tako da ću ja jednostavno da uzmem ovako u ruke, napravim neke kao ćuftice, okrugle i da ih ovako uglavim. Šta da vam kažem, dragi moji, pogledajte kako ovo već sada lepo izgleda. Rerna je uključena na 180 stepeni i narendaću preko sir. Koristim gaudu, možete koristiti bilo koji sir koji volite. I sada ide u rernu na nekih 10-ak minuta da se ovaj sir otopi. Miriše savršeno. Ukus je i više nego savršen. Ja se nadam da će se i vama dopasti ovo jelo, kao što se i meni dopalo. Puno vas pozdravljam i želim vam lijepi dan, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao! Zdravo svima, kao što vidite pripremila sam ovdje meso, u pitanju su svinjske šnicle i sada ću ih malo istaljiti. Možete koristiti naravno i govedinu ili junetinu. Zatim ćemo šnicle da posolimo. Sa obe strane. Možete koristiti i suvi začin umjesto soli. Također ću ih malo i pobiberiti. Začinjeno meso ćemo zatim da uvaljamo u brašno. Dobro ih uvaljite da se brašno zalepi svuda jednako. Sipat ćemo malo ulja i ostaviti da se ugreje. Kada se ulje zagreje, stavit ćemo šnicle i pržiti ih. Pržimo ih sa obe strane dok lepo ne porumene. I sad ćemo jednu veću glavicu crnog luka. I dovoljno samo malo da uhvate koricu. U vruće ulje dodati crni luk koji smo prethodno naseckali. Dodajem i jedan čajan belog luka, pa sve to promešam i u posebnu činiju ću da ovako namrujem jedan buljon od povrća u toplu vodu.
Dodajem 1 kašiku brašna, a zatim 1 kašiku slatke začinske paprike. Promešat ću sve to i dodati 1 kašiku senfa. Promešat ću kako bi se i senfa topio, pa sipati postepeno ovu tečnost sa buljonom. Nalit ću sve, na kraju promešati i smanjiti naravno temperaturu, pa vratiti šnicle koje sam prethodno ispekla, poklopiti, a zatim ih krčkati na umerenoj i slaboj temperaturi nekih 20 minuta, odnosno dok se lepo ovako ne zgusnu. Možete ih služiti uz pire krompir ili pirinač. Nadam se da vam se dopada ovaj recept, ako je tako, podelite ga sa svojim prijateljima. Vidimo se neki drugi put, ćao! Dobrodošli na kanalu Radi sama, ideje za kreativce. Danas pripremamo pohomene štapiće od piletine i sira. Prave se brzo i jednostavno, a savršenog su ukusa. A evo i kako se pripremaju. Za ovo jelo će vam biti potrebno 350 g mlevene piletine. Možete i sami samleti u secku. Dodajte 1 kašičicu soli ili suvog začina, 1 kašičicu slatke začinske paprike, a ja sam dodala i malo kajinskog bibera. U principu dodajte začine koje vi volite. Dodala sam i 1 kašičicu mešavine začina za piletinu. I naravno bibera po ukusu. Dodajte 2 kašičice gustina, pa sve to lepo promešajte. Od gustina će biti hrskava piletina i lakše ćete je oblikovati. Dodajte zatim 80 g narendane mocarele ili nekog drugog tegljivog sira, možete dodati recimo čedar, ako nemate mocarelu. Promešajte sve kako bi se lepo sjedinio sir sa piletinom. Evo vidite kako treba da izgleda otprilike. Pa naoljenim rukama vadite meso i formirajte brotiće. Možete ovako na dasci da ih izvaljkate. Inače, ovo je stvarno super ideja za ručak, baš se pravi brzo i neobično je. Uvaljajte zatim štapiće u brašno. Otresite višak. Razbijte 2 jajeta. Izmutite. Pa štapiće umočite u jaja, a zatim u prezlu. Pržite ih u vrelom ulju na srednjoj temperaturi par minuta s jedne strane, zatim ih okrenite pa ih pržite par minuta s druge strane. Kada ih budete vadili, vadite ih na tanjer koji ste obložili salvetom kako bi se odcedio višak masnoće. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept i ovaj video. Ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Želim vam lep dan, javite mi utiske kada isprobate, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!
Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pripremamo ukusnu pastrnku iz rerne sa povrćem. Najpre je potrebno da zarežete ovako ribu. Inače ne morate ovaj recept koristiti isključivo na pastrnci, možete koristiti bilo koju ribu po vašem izboru. Sada je potrebno da ribu dobro usolite, ovako s polja i da istrljate, a dobro je i da je posolite iznutra. Dva černa belog luka stavite u blender pa dodajte jedan komadić paprike. Ovo je sveža paprika, a ukoliko nemate svežu, dodajte papriku iz turšije ili pečenu iz zamrzivača. U blender stavite i malo peršuna. Limun presecite na pola i jednu polovinu nacedite. U sve ovo dodajte i 2 kašike senfa. Pobiberite po ukusu, pa dodajte malo ruzmarina. I nekoliko kašika maslinovog ulja. 2 do 3 će biti sasvim dovoljne, a možete koristiti i neko drugo ulje. Dodajte zatim 4 kašike belog vina. Belo vino se savršeno slaže u ovoj kombinaciji i učinit će ovu marinadu mnogo ukusnijom. Sad je potrebno sve ovo jednostavno samleti i marinada je spremna. Kao što vidite, dobili smo lepu smesu, a da bi ona bila potpuna dodat ćemo i 2 kašike palente. Ukoliko nemate palentu, možete dodati 2 kašike kukuruznog praška. Promešajte sve. Ovdje sam pripremila malo povrća. Nauljite posudu za pečenje, pa nasackajte crni luk. Biće dovoljna jedna glavica crnog luka. Secite ovako na krupne kolutove. Čisto zbog boje možete dodati i malo ljubičastog luka. Pa nasackajte šargarepu. Povrće dodajte onoliko koliko želite, znači nekoliko šargarepa će biti sasvim dovoljno. Nasackajte zatim i šampinjone, također par šampinjona. Prelijte maslinovim uljem i prelijte sa malo belog vina. Dodajte nekoliko lovorovih listova. Drugu polovinu limuna nasackajte na sitne komadiće. A nasackajte i peršunov list. Ribu napunite peršunom, a možete staviti i neki komadić limuna. Stavite ribu preko povrća. Pa premažite marinadom. Za lepši ukus premažite ribu i iznutra, kao i sa donje strane. U ove proreze stavite limun. Riba je spremna za pečenje, nema potrebe da stoji, dovoljno je samo da je prekrijete folijom i ubacite da se peče nekih 15 minuta pod folijom na 200 stepeni. Nakon 200 stepeni izvadite, pa vratite u rernu i pecite još 25 minuta do 30 minuta kada lepo porumeni. Uživajte u ukusu. Puno vas pozdravljam. Ćao! Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo pekarski krompir. Prvo ćemo da operemo krompir. Ukoliko je potrebno, očistit ćemo krompir
Krompir secite na polovine, četvrtine, kako god želite. Možete ga seći ovako, pa ubaciti u šerpu. A možete ga seći i ovako. Ukoliko koristite stari krompir, onda ga morate oljuštiti. U krompir sipajte vodu, pa dodajte jednu kašičicu soli. I uključite da se kuva. Nakon što voda proključa, kuvat ćemo krompir 10 minuta. Dok se krompir kuva, redno uključite da se greje na 200 stepeni. Nakon što se krompir skuvao, ja sam ga odcedila. Još malčice ću ga posoliti, onako po ukusu. A zatim dodati malo ruzmarina. Bilo bi super da imate sveži. Ako ne imate, onda može i ovo. Dodajte i malo bibera. Bijeli luk u prahu. Kao i malo slatke začinske paprike. Preko svega stavite malo ulja. Ja ću dodati maslinovo. I sada dodajte ili malo kukuruznog griza ili pšeničnog. A možete i kukuruzno brašno. Onako vidite, malo pospite preko. Pa promešajte sve. U sve ovo možete dodati još i neki začin po vašem ukusu. Stavite u već zagrejanu rernu i pecite na 200 stepeni 20 minuta. Nakon 20 minuta izvadite krompir pa ga promešajte. Odnosno okrenite. Pa vratite u rernu dok se lepo ne zagrije. I evo nakon 20-25 minuta pogledajte, krompir se jako lepo ispekao. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept, a ja vas puno pozdravljam. Ćao!
Dobar dan i dobrodošli na kanal Radi sama, ideje za kreativce. Kao što vidite, danas ćemo da pečemo pile. Pile pečemo u rerni, pečemo i krompir, pečemo i neko povrće uz to, a kako da pile ispadne sočno i ukusno, a između ostalog da bude i hrskava korica, to pogledajte u nastavku. Najpre je potrebno da ovo pile utapkate ubrusom kuhinskim ili salvetom. Bilo bi najidealnije da ukoliko ste pile pripremili veče pre nego što biste pekli, da to uradite i uveče, za svaki slučaj, kako bi se dobro isušila ova koža i kako bi bila ukusna i hrskava. Na moment ću da sklonim ovo, a ovdje ću dodati ovako 2 parčića putera. Tu ću staviti 2 prstohvata ruzmarina, 1 prstohvat začina miks za piletinu. Takve začine sada imate da kupite svuda. A ako nemate takav začin, možete dodati nešto što vi volite. Možete dodati recimo kari, možete dodati suvi začin, bosiljak, majčinu dušicu, šta već volite. Ja ću ovo sa ovom kašikom da ovako malo samo izgnječim. Vraćamo pile, kao što vidite ovdje imam prostora, ovako. Samo pazite da ne, pokidate kožu. Možete ovako staviti ispod i ovako pritisnuti kako bi se ravnomerno puter svuda rasporedio. A ako nećete to da radite, možete samo premazati cijelo pile. Ovo će učiniti da meso bude ukusnije, sočnije i da bude korica hrskavija. Znači ovako ćemo malo da dodamo ovog putera, ne nešto mnogo, nećemo da preterujemo. Ovako. Bilo bi najidealnije da možete ga ovako malo s polja isto premazati. Bilo bi najidealnije da sada imam ja sveži ruzmarin, ali nemam. Pa moram da se snađem. Tako, to će se sve rastopiti, podjednako nemojte da se sekirate. Najjednostavniji, najprostiji začin, to je biber. Ja ovdje imam neki miks bibera. Malo preko. Dobro posoliti pile, kako bi korica bila hrskava. Možete ovako malo da premažete. Posolite i iznutra. Tako, najjednostavniji način. Sad jedan mali trik koji ja često koristim, koji daje jako lepu aromu piletu, da ne bude jednostavno i obično. Ubacim jedan limun, jedan manji limun, možete ga iseći, ali ne morate, bolje kada je ceo, tako. Možete ubaciti, ja nekad ubacim i crni luk, ali pošto ću crni luk staviti u sam pleh, sada ga neću ubaciti. Sada ću vam pokazati kako da ovo pile zavežete. Ja ću zavezati ovo pile uz pomoć kanapa, kako bi imalo lep oblik kada se bude ispeklo, da ne bude onako raštrkano. Tako što ću da uzmem ovako kanap, da svežem. Okrenut ću. I ovako ovdje zavezati čvor. Mislim, ja ovako radim, možda treba i drugačije, ne znam. Ako imate neki lakši način da svežete, naravno možete. Vežite mašnicu i isecite višak. I evo, pilence je svezano. Pile ću peći u ovom plehu koji sam namazala maslinovim uljem, odnosno samo sam sipala malo preko.
možete dodati i obično ulje ili mast, šta god više volite. Ovdje sam pripremila 2-3 šargarepe koje sam isekla i jednu glavicu luka crnog i to ću ovako da dodam ispod pileta. Dodat ću odmah i krompir. Bilo bi dobro da pile pečete, recimo da stavite ovako neku žicu preko, pa da pile stavite preko. Na taj način će vazduh moći da kruži. Ukoliko nemate žicu, možete ovako sa nekim povrćem da napravite na prirodan način i da pritom ispečete još malo i povrća, što je super, između ostalog i krompir, tako da ovo ubrzava ceo proces i za čas posla dobijete jako ukusno i lepo pile. Pošto će se peći krompir zajedno sa piletinom, ja ću dodati malo i vode i jednostavno malo posoliti, ne mnogo, a dodati i malo ruzmarina kako bi ukus bio još lepši. Stavit ćemo pile, pile ćemo okretati dok se bude peklo, a ovo će sve lepo kapljati dole u krompir, tako da će biti sve zaista savršeno ukusno. Ubacujemo u rernu. Ubacit ćemo pile u već zagrejanu rernu i peći ga dok lepo ne porumeni sa obe strane, od sat vremena do sat 10-20 minuta. Nakon nekog vremena sam izvadila piletinu i okrenut ću je kako bi se podjednako lepo ispekla sa obe strane. I naravno vraćam je u rernu da dobije lepu boju i da se ispeče. Evo, pogledajte na kraju kako je ispala. Lepo rumena. Isackala sam je i poslužit ću uz krompir. Ja se nadam da će se dopasti ovo pile, veoma je aromatično i ukusno. Puno vas pozdravljam, želim vam lep dan, ćao! Zdravo svima! Evo danas jednog recepta za ukusan ručak sa mesom koje ćemo peći u rerni i jednim malim trikom da ono bude jako mekano. Ovdje sam pripremila juneće meso od vrata, možete bilo koje po vašem izboru. A da bi meso bilo mekano, jedan mali trik je da dodate jednu kašičicu sode bikarbone. Naravno, ukoliko imate malo više mesa, dodajte malo više. Onda sve to dobro utrljate fino i ostavite da odstoji nekih pola sata. Prekreću ovako kesom i ostaviti sa strane, a umeđu vremenu dok ovo bude stajalo, ja ću pripremiti ostalo. Planiram da napravim ovaj ručak u rerni, pa ću iseći malo crnog luka, tačnije jednu glavicu, a sečem ga ovako na kolutove. Nauljet ću pleh. Pa dodati naseckani crni luk. Količina svih sastojaka zavisi od toga koju količinu mesa budete pripremali. Ja ću da dodam i jedan prazi luk kao jedan mali komadić celera. Bukvalno sam otvorila frižider i videla šta imam, pa to naseckala. Dodat ću i malo paprike, možete dodati neko razno povrće, tikvicu, što god želite i volite. Ja volim da ovo bude onako baš dosta bogato povrće. Jer se ono lepo raspadne i to bude sve fino. Kada bih na kraju sve samlila, bio bi jedan odličan sos. Naseckat ću i jednu šargarepu. Ona će dati lepu slatkoću ovom jelu. Promešat ću sve. Pa dodati malo bibera. I soli naravno. A evo i šnicle koje su odstojale nekih pola sata. Potrebno je sada samo dobro da ih isperete.
Isperite ih pod mlazom mlake vode. Nemojte da se brinete jer se soda bikarbona neće osiditi. Poređat ću jednostavno sada ovako šnicle preko ovog povrća. Šnicle ću također da posolim. Možete dodati naravno i suvi začin i da ih premažem senfom. Senf će dati jako lep ukus ovom jelu i mesu. Zatim ću da nalijem vodu. Nalijet ću ovako da sve pomalo pliva u vodi kako bi se ovo meso više dinstalo. Možete ga poklopiti folijom pa peći ga prvo tako pa zatim otklopiti, a možete i da dodajete vode u međuvremenu dok se bude ovo kuvalo. Ja volim da naseckam i šampinjone pa da ih dodam naknadno, pošto njima treba mnogo manje vremena da se skuvaju. I evo nakon nekih, pa ne znam, 20 minuta do pola sata, kada već ovako počne da rumeni, odnosno da šnicle rumene, ja ću izvaditi i staviti šampinjone, pa vratiti da se još malo peku. Drugi put otvorim rernu i kada su počele ovako baš lepo da rumene šnicle, okrenut ću ih, neću dodavati vodu jer nema potrebe. Ukoliko ovo mislite baš dugo da radite, onda možete da dodajete i vodu i više puta da okrećete. Ja ću okrenuti šnicle samo jednom i evo, kada su se ispekle i sa druge strane i lepo porumenile, meni je ovo sasvim u redu. Uz pire krompir i lepu salaticu, mislim da je lep i ukusan ručak za koji se niste mnogo pomučili. Puno vas pozdravljam, ostavite jedan like. Ćao! Dobar dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli kod mene u kuhinju. Prije glavnog jela volim uvek da pojedem tanjer dobre supe ili čorbice, a jedna od mojih omiljenih čorbica jeste upravo ova koju ću danas pripremati, a to je pileća bela čorbica. Da vidimo kako se pravi. Treba će vam 400 g sitno seckanih pilećih grudi, jedna sitno seckana glavica crnog luka, jedna šargarepa, pola celera, jedan manji koren peršuna, a treba će vam i malo lišća peršuna. I na kraju treba će vam i jedan krompir sitno naseckan. U šerpicu dodajte 3 kašike ulja. Možete dodati i malo više ukoliko volite, ali mislim da nema potrebe. Zatim dodajte i naseckani crni luk. Promešajte i prodistajte nekih 3-4 minuta dok luk lepo ne porumeni. Nakon nekih 4 minuta luk je dobio lepu boju i ja ću dodati jednu kafenu šoljicu vode. Promešati pa prodisati sve zajedno još nekih par minuta kako bi luk još omekšao. Kada je isparila sva tečnost, dodat ćemo i piletinu. Promešat ćemo sve i prodisati zajedno nekih 4 do 5 minuta. Dodajte šargarepu, seckani celer i peršun, odnosno koren peršuna, a dodajte i lišće peršuna. Začinite suvim začinom po ukusu. Ja ću dodati za sada 2 kašičice suvog začina. Nalijte vodu do vrha. Sada ćemo ovo da kuvamo 40 minuta, ali kada voda bude provrila, otklopit ćemo i dodati jedan lovorov list. Poklopit ćemo ponovo i nastaviti da kuvamo. Evo, nakon nekih 20 minuta dodajemo i krompir. Posolit ćemo. Po ukusu možete dodati i još malo suvog začina. Pa poklopiti i kuvati još 20 minuta. Sve ukupno je potrebno kuvati 40 minuta. Ovdje sam pripremila jedno žumance koje je potrebno razmutiti i dodati 2 kašike kisele pavlake.
Kada dobijete ovakvu smesu, dodajte i 1 supenu kašiku brašna, pa sve promešajte. Ugasite ringlu i uzmite malo tečnosti iz čorbice, pa postepeno uz mešanje dodajte u ovu smesu. Morate mešati i postepeno dodavati kako se jaje ne bi skuvalo. Ukoliko je potrebno, sada je vreme da probate i eventualno dosolite. Skinite čorbicu sa ringle, pa mešajući postepeno dodajte smesu koju ste prethodno pripremili. I evo, čorbica je spremna, veoma lepo miriše, a i baš je onako puna mesa i povrća. Čorbicu servirajte u tanjir i po želji možete nacediti i malo limuna koji će dati veoma lep ukus. Ja ću ukrasiti dodatno sa malo peršuna. Poštovani gledaoci, vidjeli ste koliko će vam malo trebati vremena i truda da napravite ovu predivnu čorbicu. Ja vas puno pozdravljam i nadam se da ćete uživati u ukusu i u pripremanju jela. Do nekog drugog viđenja, doviđenja! Zalijte 1 komad hljeba sa malo vode i ostavite da odstoji. Stavit ćemo 500 g mesa. Možete meso po izboru, ja ovdje imam mešano i dodat ću glavicu crnog luka koji sam prethodno isjeckala. Ću dodati malo soli, kašičicu i po, možete i više po vašem ukusu, a dodat ću također i malo bibera. Biber također dodajte po ukusu. Uzmite sada hleb i procedite ga ovako od vode, pa ga namrvite u meso. Naravno može to biti bilo koji hleb, ja imam trenutno crni, može i beli, svejedno, ili neka kifla. Dodat ćemo zatim i 1 čen belog luka koji ćemo da iznjačimo. Umjesto čena belog luka možete dodati i kašičicu belog luka u prahu. Ja sam ovo izmesila, a dodat ću i 1 jaje, mada ne morate. I naravno operite dobro ruke ili stavite rukavice pa umesite. Još malo samleti uz pomoć štapnog miksera. Čisto ovako nekoliko puta. Za ovaj recept ću da koristim prijezlu, naravno sentelinu, i dodat ću po potrebi. Dodajte malo prijezle, pa mesite dok ne dobijete lijepu smesu koje se ne lepi mnogo za prste. Kao testo, vidite kako se lijepo okreće u celosti, a nije previše suvo. Znači možemo lako da napravimo ćufte. Dobro ćemo da umesimo. Prekrećemo prijanjajućom folijom, pa staviti u frižider da stoji. Najbolje bi bilo nekih 2 sata, a ako baš žurite, ostavite makar sat vremena. U jedan tanjirić ću sipati malo brašna, a zatim izvaditi meso iz frižidera, pa formirati ćuftice. Pravite veličinu po vašem izboru. Močite zatim u brašno, pa ređajte ovako na veliki tanjir.
Sipajte malo ulja u tiganj, ne previše, i sačekajte da se ugreje. Ono što je bitno jeste da ulje bude zagrejano, ali da ne bude ni prevruće. Probajte ovako. Ovo je super temperatura. Po potrebi i smanjite ako treba. A naravno ne sme biti ni baš hladno. I kao što rekao, pržite ih na umerenoj temperaturi. Kada se speku, spustite ih na tanjir koji ste odložili papirnim ubrusom ili salvetom. Možete poslužiti uz pire krompir ili nešto već po vašem izboru. Pogledajte kako su lepe. Meke su, sočne. Što je super. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept. Puno vas pozdravljam. Ćao! Zdravo svima! Danas pripremamo svima omiljenu piletinu u ekstra kremastom sosu od Pavlake. Za početak je potrebno da isečemo pileće grudi. Ovdje sam pripremila oko 500 grama. Istecite ih na tanke šnicle. Kada ste isekli šnicle, najbolje ovako da ih prekrijete najlonom, pa da ih istanjite uz pomoć čekića za meso. Ukoliko još uvijek niste zapratili kanal, možete to da učinite klikom na dugme prati. Ja ću ih okrenuti pa ponoviti postupak i sa druge strane, jer želim da one budu fine, meke. Sada ćemo da začinimo šnicle, a ja ću da dodam ovako malo soli. Možete umjesto soli dodati i suvi začin. Dodat ću zatim malo bibera, pa okrenuti šnicle kako bih ih začinila i sa druge strane. Dodajem ponovo malo soli, ali ovoga puta dodajem i karija. Sve ću to ovako da utrljam. Pa da uključim ringlu i stavim ulje da se greje. Sipajte ulje onoliko da prekrije malo dno. Pa kada se zagreje, dodajte šnicle i pržite ih na nekoj umerenoj temperaturi dok lepo ne porumene. Okrenite ih pa ih ispecite i sa druge strane. Dok se peče ova druga strana, ja ću da naseckam jednu glavicu crnog luka. Ne morate seckati baš sitno. Pečeno meso ću zatim da izvadim i da odložim na tanjir. A u tiganj ću da sipam još malo ulja i da dodam jednu malu kockicu putera, odnosno maslaca. Pustit ću ga da se otopi, a zatim dodati luk koji sam prethodno naseckala. Luk je potrebno prodisati nekoliko minuta samo da promeni boju i da omekša. Dodat ću zatim i 3 čena belog luka koji ću izgnječiti. Možete i iseckati naravno na sitne kockice. Beli luk će dati fenomenalan ukus ovom jelu. Promešat ću i zatim odmah dodati oko 250 grama pečuraka. Promešajte pa izdisajte pečurke.
Dodat ću zatim i malo svežeg peršuna. Naravno možete dodati suvi peršun kao i začine po vašem ukusu. Dodat ću zatim timijan, inače ja ove začine kombinujem onako bukvalno svaki put drugačije kako mi se dopadne, ali mislim da je ova varijanta isto jako lepa i ukusna. Promešat ću zatim sve pa dodati 200 g pavlake za kuvanje. Ukoliko je pavlaka gusta i ukoliko mislite da je nema dovoljno, dolite još malo vode ili još bolje dolite mleka. Sada ću sve da promešam i da dodam malo muskatnog oraščića. On se neće osjetiti toliko, ali se veoma lepo slaže sa pavlakom. Zatim ću da vratim piletinu da se krčka, a dodat ću jedan pileći bujon. Ovo je inače pileći bujon koji sam ja zaledila. Pošto ga ja skuvam i onda ga stavim one kockice za led i tako ga zaledim i onda imam kad god mi je potrebno. Tako da je ovo prirodan, ukoliko nemate možete dodati i kocku za supu ili jednostavno preskočiti taj deo. Inače dodala sam malo vode, a možete kao što rekao dodati i mleko. Pustit ću malo da se ovo krčka par minuta bukvalno i dodati zatim i malo sira. Ne morate, ali mislim da je lepše kada ima i sira jer se onako lepo sve tegli i bude fenomenalnog ukusa. Sir koristite po ukusu koji god imate, koji volite. Ja iskreno ne znam da li je ovo gauda ili tako nešto, nisam sigurna. Inače uz ovo sam skuvala i krompir pa napravila pire. Mislim da se lepo složilo, sve je išlo lepo uz lepu zdravu salatu, a predlažem da možete dodate i malo suvih šljiva, fenomenalno se slažu uz ovu kombinaciju. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept, a ja vas puno pozdravljam i pišite mi kada ga isprobate. Ćao! Dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo lepeza krompir sa parmezanom, aromatičan i ukusan. Krompir koji se peče u rerni, a priprema vrlo lako. Ja ovdje imam beli krompir opran, a vi ga možete i oljuštiti ako tako više volite. Uzmite 2 varjače i ovako stavite. Pa nožem secite ovako. Evo vidite kako je jednostavno. U posudu za pečenje ću ubaciti papir za pečenje. Poređati krompir. U jednu činijicu dodajte naseckani beli luk. Ja sam naseckala 1 čen belog luka. Nalijte malo maslinovog ulja. I dodajte ruzmarin. Pošto nemam sveži, dodat ću osušeni. Mada je sveži mnogo bolji i ukusniji. Ne može da se meri. Promešajte sve. Pa premažite krompir. Bijeli luk će dati predivnu aromu ulju, pa i samom krompiru. Možete ovaj krompir inače i puniti nečim. Sirom ili tako nečim, slaninicom. Posolite krompir. I ubacite u već zagrejanu rernu na 190 do 200 stepeni, pa pecite oko sat vremena. Nakon toga izvadite krompir i još jednom ga premažite. Pospite ga parmezanom.
parmezan će mu dati onu hrskavost i onako onaj lep ukus sira. Vratite u rernu na još nekih 10 minuta. I evo naš krompir je gotov. Ja ću ga ponovo premazati jer želim jači i intenzivniji ukus. I posuću ga seckanim peršunom. Možete mu od gore staviti i kajmak ili pavlaku i bit će savršen. Osim što lepo izgleda, jako je ukusan i interesantan. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj video. Ukoliko vam se dopada, ostavite like. Jedva čekam da čujem vaše komentare, obožavam da ih čitam. Hvala vam puno na svemu, hvala vam što pratite ovaj kanal. Puno vas pozdravljam, želim lep vikend, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao! Ćao svima i dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo pripremati jedan jako neobičan ručak, ne tako skup i veoma ukusan. Pravit ćemo palačinke od krompira, a punit ćemo ih piletinom. Pa vidjet ćete i sami, bit će to nešto baš fenomenalno. Peče se u rerni i oduševit će vas ukus. Za početak ovdje sam pripremila oko 5 krompira. Znači treba će vam recimo nekih 400 grama oljuštenog krompira za ovu količinu. Oljuštite krompir, operite. Operite u hladnoj vodi. Ocedite krompir, a zatim ga narendajte. Ja sam prvo probala da ga rendam na ovo srednje rende i čini mi se da je ipak nekako bilo previše krupno, tako da sam odlučila da ipak rendam na ovo rende. Ovo znači najsitnije i na taj način ću dobiti bukvalno kašu. Sad možete probati da iseckate i u blenderu, ja nisam probala pa ne znam kako bi ispalo, da li bi moglo da bude baš toliko kašasto. Evo pogledajte kako treba da izgleda, a možete kombinovati malo ovako na sitnije, malo na krupnije. Evo pogledajte kakva je to smesa. Zatim ćemo narendati i jednu glavicu crnog luka. Isto rendam na ovo sitnije rende. A možda možete i u blenderu crni luk baš dobro usitniti. Treba nam isto ovako u ovom kašastom stanju. Dodat ćemo ga u ovaj krompir. Zatim posoliti. Dodat ću jednu kaščicu soli. I dodat ću brašna. Brašna dodajem 4 kašike. I jedno jaje. Sve to lepo promešajte i dobit ćete smesu za palačinke, ove slane od krompira. A vidjet ćete i čime ćemo ih puniti i na koji način. Onako baš nešto kreativno, neobično, a veoma ukusno. Sipit ću malo ulja u tiganj. I kada se ono bude zagrejalo, dodat ću polovinu smese i ovako rasporediti. Kako bih kreirala palačinku, što tanju naravno. Možete i smanjiti temperaturu i pecite nekoliko minuta. Sa jedne strane okrenite i pecite još malo i sa druge strane. I evo, dobili smo 2 palačinke. A sada ćemo da pravimo i punjenje.
Za punjenje sam koristila piletinu, ovdje imam 400 grama pilećeg belog filea koji sam najpre nasackala na kockice, a zatim ga ubacujem u blender i meljem. Baš fino, pogledajte, skroz mleveno meso. Najbolje iz dva puta ako imate manji blender da ga ne biste zagušili. U to meso ću zatim da dodam i jedno jaje, malo bibera. Bibera dodajte po ukusu. Dodat ću pola kašičice kajenske paprike. Može i obična paprika, može nešto ljuto. Ja ću dodati i malo belog luka u prahu, kao i malo suvog začina. Umjesto suvog začina, ko ne voli, možete koristiti so. I začine uostalom možete sami dodavati neke koje vi volite. Ne moraju tu biti ove 3 začina. Sve dobro promešajte i dodajte na kraju i 2 kašike pune supene, kašike rezle. Pa još jednom promešajte. Kako smesa ne bi bila baš previše vlažna. Evo ga. Sad je već onako kako treba da bude. Polovinu smese stavite na jednu palačinku i premažite. Ovako razmažite svuda jednako koliko god je to moguće. Ako ste prvi put na kanalu, nemojte da zaboravite da se prijavite, odnosno da zapratite kanal klikom na dugme prati, jer ima mnogo dobrih i zanimljivih recepata za koje sam sigurna da će vas oduševiti. Ja ću staviti ovdje 2 kisela krastavčića, možete preskočiti ovaj deo ako ih nemate ili staviti nešto drugo što volite, recimo kuvano jaje, ali onako isečeno na tanje da bi moglo da se uvije. Zatim uvijte ovako palačinku. U posudu za pečenje ću malo dodati ulja i ovako razmazati, a zatim poređati palačinke koje sam uvila i prethodno naravno pripremila ovako. Pišite mi kako provodite ove dane, šta se dešava novo kod vas. Kod mene uglavnom ništa, sve isto, stalno kući. Mogu vam reći da je prilično dosadan ovaj karantin, odnosno ova izolacija. Isto tako ćemo da ponovimo, stavljamo krastavčiće, a zatim uvijamo. I evo pogledajte, dobili smo 2 lepe rolnice koje ćemo premazati pavlakom. Treba će vam 2-3 kašike pavlake, kisele. Premažite ovako preko ovih rolnica. A zatim ubacite u već zagrejanu rernu na 180 stepeni i preko. Kočkavalje onako ja nisam štedjela kao što vidite. Ali mislim da će nekih 100 grama biti sasvim dovoljno za sve one koji vole 100 grama. Vratite nazad u rernu i pecite još nekih 5 do 10 minuta, čisto da se krčkavalj otopi. Kada se ohladi malo ili barem prohladi, ovo nije još uvijek hladno skroz, možete da isečete i na tanje kolutove, a možete i evo ovako. Ja se nadam da će vam se dopasti ovo neobično, totalno neobično jelo i da će vam oduševiti ukus kao što je i nas. Puno vas pozdravljam i do nekog novog videa. Ćao! Dobar dan i dobrodošli na kanal Radi sama, ideje za kreativce. Danas pravimo mlade krompiriće u bešamel sosu iz rerne. Kada ih jednom budete probali, sigurna sam da ćete morati da ih pravite stalno. Za početak ćemo napraviti bešamel sos. I zato ću ubaciti u jednu šerpicu 40 grama putera. Pustit ćemo puter da se otapa. Kada se puter otopi, dodat ćemo 40 grama brašna. I to ćemo sve da promešamo.
A zatim postepeno dodajemo mlijeko. Dodat ćemo 400 ml mlijeka. Dodajemo i mešamo, bilo bi idealno da mlijeko bude sobne temperature, da ne bude baš ledeno iz frižidera. Dok se bešamel kuva na umerenoj temperaturi, ja ga s vremena vrijeme promešam, a zatim ću da pripremim i mladi krompir tako što ću ga oguliti ovako, oprati i naseckati na kolutiće. Kada bešamel krene da se zgušnjava, vodite računa pa mešajte. Sada je potrebno da ga posolite. Dodajte soli po ukusu. Dodajte i malo bibera. Također po ukusu. Promešajte. Vidite kako se lepo zgusno. I dodajte malo muskatnog oraščića. Možete narendati svež ili dodati malo ovako ovog već narendanog. Evo vidite kako se lepo zgusno. Ugasit ćemo sada bešamel i da naseckamo mlade krompiriće što tanje. Ovako. Nakon što smo naseckali i oprali krompir, dodat ćemo malo belog luka u prahu, posoliti ili dodati malo suvog začina, kao i vrlo malo ulja. A zatim sve to izmešati. U vatrastom načiniju ćemo najpred da dodamo malo bešamela. Ovako nekoliko kašika. I da ga rasporedimo po posudi za pečenje. Preko bešamela ćemo da poređamo jedan red krompirića. Krompirići mirišu fenomenalno od belog luka. Preko krompirića ćemo da dodamo malo narendanog kačkavalja, bilo koji tvrdi sir po ukusu, ovo je neki carski sir. Dodat ćemo malo bešamela, nekoliko kašika. Pa nastavljamo da ređamo dok ne potrošimo sav materijal. Kada smo došli do posljednjeg reda, i njega ćemo također posuti sa malo kačkavalja, pa preko njega sipati bešamel. Ukoliko se bešamel ohladio, možete ga podgreti kako biste ga lakše sipali preko. A ukoliko vam je jako gust, možete dodati još malo mlijeka, podgreti ga i kako biste mogli ovako lijepo da prelijete preko krompira. Stavit ćemo preko aluminijumsku foliju i ubaciti da se krompir peče 40 minuta. Krompir pečemo na 200 stepeni 40 minuta. Nakon toga ćemo skinuti foliju. Nakon 40 minuta skinut ćemo foliju. Preko staviti još narendanog kačkavalja. Možete i ne morate naseckati ovako malo čeri paradajza. Tačnije preseći ovako na pola. Zatim ovako poređati preko krompira. Vratit ćemo redno na još nekih 10-15 minuta. Dragi moji, ja se nadam da ćete uživati i da će vam se dopasti ovo jelo. Ukoliko je tako, ostavite mi jedan like, komentar i podelite se svojim prijateljima na društvenim mrežama. Puno vas pozdravljam, do nekog sljedećeg viđenja. Ćao! Ćao svima! Evo danas jednog predloga za postan ručak. Pastrmka sa mladim krompirićima
na jedan veoma lep i ukusan način, a evo i kako se priprema. Za početak je potrebno da se oljušti, odnosno oguli mlad krompir, da se opere, a zatim i iseče. Ja ću ga seći ovako na četvrtine. Stavit ću ga u hladnu vodu, a šerpicu sa vodom ću staviti na ringlu i dodati jednu kašičicu soli, a kada voda bude provrila, dodat ću krompiriće i ostaviti da se kuvaju 10 minuta. Nakon 10 minuta ću da ih procedim. Najprije ću ih ovako isprati hladnom vodom i procediti, a u tiganj dodati malo ulja i kada se ulje zagreje, dodati krompiriće. Samo pazite da ste ih dobro ocedili kako ne bi slučajno prskali. Krompiriće ću pržiti nekoliko minuta dok ne dobiju lepu boju. Okrećite ih s vremena na vreme. Želim da budu onako baš lepi, meki iznutra i ovo je moja omiljena tehnika za pripremanje krompirića. Dodat ću i 2 čena belog luka, a dodat ću i malo rozmarina. Sve to propržiti. Dodajem to pred kraj prženja krompirića, a zatim sve to vadim. Znači kada dodate beli luk, pečete još nekih 2-3 minuta krompir. Posolit ću krompir i ostaviti sa strane. Za pastrmku je zadužen moj dragi muž i on će je najpre ovako usoliti. Ostavili smo je da se cedi na papiru. Usolit ćemo i ostaviti malo da odstoji, a nakon nekog vremena u grill tiganj dodajte malo ulja, a pastrmke možete ovako još malo da prelijete uljem i premažete. Možete ih začiniti i suvim začinom, ukoliko to volite. A kada se ulje ugreje, dodajte ih u tiganj. Potrebno je da pastrmku pečete sa svake strane po 5 minuta. Premažite još malo da uljem. Pecite 5 minuta sa jedne strane, zatim okrenite pastrmku. Pecite 5 minuta sa druge strane, otprilike 5 minuta. Temperatura treba da bude srednja. I na kraju još minut pržite ovako okrenute. I to je to. Izvadite pastrmku. Krompirići su spremni i još samo da napravim preliv. A za preliv će mi trebati malo peršuna i malo belog luka, nekoliko čenova. To ću ovako lepo da iseckam na sitno. A zatim sve da dodam u jednu činicu. I da nacedim malo limuna. Možete dodati i sirće ukoliko nemate limun. Posolit ću malo i promešati. Poređat ću krompir koji sam prethodno ispekla. Pastrmku ovako preliti ovim ukusnim prelivom. I dodati još malo limuna za dekoraciju. Ja se nadam da će vam se dopasti ova pastrmka. Veoma je ukusna kao i ovaj krompir. Puno vas pozdravljam i vidimo se neki drugi put. Ćao!
polja savršeno krskav, iznutra savršeno meka. Dobar dan i dobrodošli na kanal Radi sama ideje za kreativce. Danas ćemo da pripremamo krompir. Pravimo ga u rerni i bit će jako hrskav i ukusan, a vidjet ćete i kako se priprema. Najprije ćemo da oljuštimo krompir. Ja sam odabrala ovaj crveni krompir, pošto je, čini mi se, malo bolji kada se krompir peče u rerni. Opraćemo krompir. A zatim ćemo da sečemo. Ja ću ga iseći ovako na ovaj način. Najpre na pola. Pa još na pola. I onda ovako. Evo, kao što vidite, dobit ćete ovako krupne. E sad vi možete njih još na pola da presečete ako želite sitnije ili na bilo koji drugi način. Možete ovako, a ja ću evo još, pošto je baš veliki krompir. Kada smo iseckali krompir, još jednom ćemo ga oprati. Vidite da se voda ovako zamutila. To je zato što krompir ispušta skrob, a mi želimo da voda bude što bistrija kako bi što više skroba izašlo, jer će samim tim krompir biti hrskaviji. Koristite hladnu vodu. Što hladnija voda, to bolje. Evo vidite kako se voda izbistrila. Odlično je. Sada ćemo da je odcedimo. Krompir je čist i spreman da se začini i da postane hrskav. Ovdje sam pripremila malo ulja. 2 kašike supene palente kukuruzne, 1 supenu kašiku slatke začinske paprike, pola kašičice crnog luka u prahu i pola kašičice belog luka u prahu. Naravno, vi možete napraviti svoju kombinaciju začina, bitno je samo da stavite palentu, 2 kašike, možete i više, zavisnosti koliko imate krompira. Ja sam ovdje pripremila so, kao što vidite, ovaj oblik lale, zato što podsvesno dozivam proleće. Koristit ću ruzmarin i biber. Ovo je neki miks bibera. Možete obično ulje ili maslinovo. Ja ću trenutno da dodam obično ulje i dodajem ga onako odokativno. Znači nema sad tu neka mera posebna. Posolit ću. Dodati sve začine i palentu. Pobiberiti. I dodati malo ruzmarina. 1-2 prstohvata. Ako nemate beli luk u prahu, možete izgnječiti 1 čen ili 2 običnog belog luka. I sada je potrebno da se ovo sve izmeša slobodno, ovako rukama ovo izmešajte kako bi se sjedinili začini sa krompirom. Po potrebi možete dodati još ulja. Opa, malo beži po neki. Jo, vidi, ovaj nisam mislila da li je moguće. Ali dobro, evo ga, isečeni ovaj veliki. No, stalno mi beže. Trebala sam veću činiju da stavim, ali se uopšte nisam nadala da će ovo biti ovoliko veliki krompir. Nema veze. Volim da komplikujem. Eto tako. Mislim da ću još malo ulja da dodam. Onako procenite. Ne bi trebalo baš da bude suv krompir. Ovako, vidite, malo da se izasija. I kada smo začinili krompir ovako, koji uzgled predivno miriše, stavit ćemo ga sa strane na moment. A zatim uzeti jedan pleh koji smo obložili papirom za pečenje i jednostavno prosuti ovako krompir. Još malo ćemo ga ovako umočiti. Joj, kako divno miriše. Evo ga. Ja sam, kao što vidite, ovi su baš dosta veliki komadi krompira, a vi možete i manje ako imate manje krompiriće ili na neki drugi način da ih sečete. To je stvar ukusa i vaše želje. Rernu sam već uključila i ona se zagrijala. Uključila sam je na 200 stepeni.
I evo, nakon pola sata, pogledajte kako lepo izgleda krompir. Ja ću ga samo malo ovako izmiješati još. Čisto kako bi bio prskav i lep sa obe strane. I vratit ću ga nazad da se još peče, a na kraju ću vam reći tačno koliko mi je trebalo da se ispeče ovaj fenomenalan, ukusan i hrskav krompir. Spolja savršeno hrskav, iznutra savršeno meka. Ja vas puno pozdravljam i želim vam lep dan, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Prijatno, ćao! Dobrodošli na kanal Radi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo neverovatno hrskav krompir iz rerne na moj način. Pre nego što krenemo, ukoliko se još uvek niste prijavili na kanal, uradite to sada. Prvo ćemo uljuštiti krompir. Staviti ga u vodu, oprati, a zatim ga iseći. Za ovakav oblik krompira isecite krompir na pola, pa na četvrtine, a zatim na osmine. I dobit ćete savršeni oblik krompira. Dodajte ulje, promešajte, a u drugoj činiji izmešajte 2 kašike griza, 2 kašike prezle i 2 kašike kukuruznog brašna. Promešajte to sve lepo. Krompir posolite ili dodajte suvog začina. Ja sam dodala oko 2 kašičice suvog začina i oko pola kašike slatke paprike. Promešajte sve kašikom ili još bolje rukama. Po potrebi još dosolite. Krompir voli sol. Nauljite pleh. A zatim umačite krompir u pripremljeni miks griza, prezle i kukuruznog brašna. Ja sam isackala 2 srednja i 1 veći krompir. Tako pripremljen krompir ubacite u zagrejanu rernu i pecite oko pola sata na nekih 200 stepeni. Nakon pola sata možete izvaditi krompir, okrenuti ga i vratiti još nekih 10 minuta. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da će vam se dopasti ovaj zlaćani hrskavi krompir. Ostavite neki lajkić ili komentar, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao! Treba će vam malo veće tikvice. Zatim je potrebno da ovu tikvicu isečete na listove. Tikvice ćemo zatim da posolimo.
i da ih ostavimo da odstoje nekih 10 minuta. Ovde sam pripremila 300 g mesa mlevenog, mešanog. Dodajte meso po svom ukusu, posolite po svom ukusu, pa dodajte bibera. A u sve to ću da dodam i jednu kašičicu belog luka u prahu, a zatim dodati jedno cijelo jaje. Za ovaj recept ću da koristim naravno senteline prezle. U sve ovo ću dodati vrlo malo prezle. Zatim umesiti. Otprilike će vam biti dovoljne 2 do 3 kašike prezle, ne više. Vidite kada je smesa ovako kompaktna, a blago lepljiva, bit će odlična. Utapkajte tikvice ubrusom kako biste otklonili višak vode. Uzet ćemo zatim tikvicu, pa nožem mazati meso po njoj. Uzet ćemo zatim drugu tikvicu i staviti je preko, pa pritisnuti i bukvalno napraviti sendvič od tikvica. Pa ćemo sve to da stavljamo sa strane. Na tanjer ćemo da sipamo brašno, naravno sentelinu kao i uvek. Zatim ćemo da uzmemo, da kažemo, ovaj sendvič od tikvice i da uvaljamo u ovo brašno. Razbit ćemo zatim 2 cela jajeta i umutiti. A u ovaj treći tanjir sipamo prezlu, u koju ćemo da dodamo jednu kašičicu slatke zaječarske paprike kao i jednu kašičicu suvog začina. Pa ćemo sve to da promešamo. Umočamo zatim tikvicu u jaja, a zatim i u prezlu. Zatim ćemo da ređamo na pleh koji smo obložili papirom za pečenje. Ako jaje neće svuda jednako da se zalepi, možete ovako uz pomoć ove četkice da dobro namažete svaku stranu kako bi se posle i prezla lepo svuda ravnomerno rasporedila i zalepila. Zalit ćemo sa malo ulja. Ubacit ćemo tikvice da se peku na 200 stepeni dok lepo ne porumene. Kada su tikvice lepo porumenele, izvadit ćemo ih i ostaviti da se ohlade. Ovo je još uvijek vruće, ali evo da vidite. Možete poslužiti uz mladi pečeni krompir i neku lepu salatu ili recimo uz pire krompir ili pirinač. Krompir stavite da se kuva. Ja sam ovde naseckala 4 krompira srednje veličine. Skuvajte ga kao za pire krompir. Ovde sam pripremila 300 g mlevenog mešanog mesa. Opa. I narendat ću luk. Možete luk i da naseckate. Će vam dovoljna jedna manja glavica crnog luka. U sve ovo dodajte i jedno celo jaje, 1,5
kašičicu suvog začina, jednu supanu kašiku slatke začinske paprike, izniječite 1 čen belog luka, a možete dodati i luk u prahu. Dodajte brezlu, ja ću dodati 3 kašike. Dodajte malo seckanog peršuna, pa sve to rukama izmesite. Po potrebi dodajte još brezle. Možete naravno dodati i malo bibera. Ja ću dodati još malo brezle. Tako. Namuljite ruke, pa vadite meso i formirajte male ćuftice. Pa ih odlažite na tanjir. Se krompir skuvao, odcedite ga od vode i izgnječite kao što biste pravili pire krompir. Dodajte malo putera ili margarina, kao kada biste pravili pire krompir, potpuno isto. Opa. Dodajte malo mleka, soli, jedno celo jaje, pa promešajte sve to. Naravno ćemo uzeti malo kačkavalja, ovo je mozzarella. I to ćemo da promešamo. Pa da dodajemo brašno. Dodat ću najpre 5 punih kašika brašna. I sve promešati. Namuljite posudu u kojoj ćete peći ćuftice, a namuljite i dlanove. Uzimajte malo krompira, stavite ćufticu, pa upakujte. Ćuftice ređajte u posudu za pečenje. Ruke možete i da pokvasite ili da naolite. Ukoliko je jako lepljiva smesa i ukoliko je teška za formiranje, onda dodajte još malo ulja. Onda dodajte još malo brašna. Ali najbolje da ruke pokvasite. Ubacit ću ih u rernu. Ubacit ću već zagrejanu rernu i peći na 200 stepeni. Toliko lepo miriše da ne mogu da vam opišem. Divno. Nakon nekih pola sata sam izvadila ćuftice i narandat ću malo kačkavalja preko. Dodat ću malo svežeg peršuna.
Dobar dan svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo pripremati jedno klasično jelo. Pravit ćemo pilav, a ja ću vam pokazati kako ja to radim tako da ne može niko da mu odolje. Da se bacimo na posao. Ja ću pripremati pilav sa batacima, a inače ga možete pripremati sa bilo kojim pilećim mesom, koje je najpre potrebno skuvati. Ovdje sam naseckala 2 šargarepe i pola zelena za pilav. Naseckala sam također i 1 šargarepu, a naseckat ću sada još i drugu polovinu zelena, a to povrće koje je na dasci dodajem u čorbicu, odnosno dodajem u batake, jer će oni tako imati mnogo lepši ukus. Svemu tome dodat ću i malo celera. A zatim ću staviti da se kuva. Ali to nije sve. Dodajem i 1 luk. Ceo ovako luk ću jednostavno malo da zapečem. Luk možete da zapečete i na plotni, međutim ja ne želim da uništavam šporet s obzirom da je ravna ploča u pitanju, već ću ga ovako na tiganju malo zapeći. Zapecite ga ovako sa nekoliko strana, a zatim ga jednostavno dodajte povrću i batacima, a on će dati lep ukus mesu. Dok se sve to kuva, naseckajte 1 krompir. Znam da mnogi ne dodaju krompir u pilav, ali ja zaista volim da ga dodam jer mislim da ga dodatno obogati, a i iskreno moj muž obožava krompir u pilavu. I evo, bataci su skuvani, pa je potrebno da ih izvadim. U posudu u kojoj ćete kasnije i da zapečete pilav je potrebno da dodate malo ulja. A kada se ulje zagreje, dodajte i 1 sitno naseckanu glavicu crnog luka. Dinstite nekoliko minuta da luk malo omekša. Po potrebi smanjite temperaturu. Dodajte i povrće koje ste naseckali za pilav. Promešajte sve. Pa dodajte 2,5 kafene šoljice pirinča. Promešajte i prodistajte 2-3 minuta pirinač ovako sa ovim povrćem. Pa dodajte krompir. Dodajte 1 lovorov list i začinite suvim začinom. Ja ću dodati 2,5 kašičice suvog začina, a vi dodajte po ukusu. Sve ovo ćemo sada da zalijemo tečnošću u kojoj se kuvala piletina. Promešajte, a zatim ostavite da lepo krčka i da se pirinač skuva. Od čorbice naravno skuvajte supu. I evo, kada se pirinač skuva, odnosno kada je nestala sva tečnost, promešajte ga dobro, a zatim poređajte piletinu. Piletinu možete dodatno da posolite ili da začinite suvim začinom. Pa ubacite u rernu, na 200 stepeni pecite nekih 40 minuta, a najbolje je da pratite. I evo, kod mene nakon 40 minuta ručak je na stolu. Vidjeli ste sami koliko je jednostavno da se pripremi ovo jelo. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ukoliko vam se dopada, ostavite like. Ukoliko pratite ovaj kanal, hvala vam puno na tome. A ukoliko još uvijek niste zapratili, sada je pravo vreme da kliknete na dugme prati. Puno vas pozdravljam, želim vam prijatan dan, prijatno popodne, do nekog drugog viđenja. Ćao! Ćao svima! Danas pripremamo pileće rolnice punjene paprikom i sirom u jogurtu i senfu. Nešto veoma ukusno, a pravi se tako lako i brzo da ćete uživati u pripremi. Pogledajte kako lepo izgledaju, a ukus je zaista divan. Za ovo jelo ću najpre da isečem papriku
Ja sam ovdje pripremila jednu crvenu i jednu žutu papriku, neće mi biti potrebne cele, već samo jedan deo koji ću naseckati na žilijen, odnosno na štapiće. Ja, pogledajte, ovo sam pripremila i više nego što je potrebno, ali nema veze. Ovdje sam pripremila 400 grama pilećih grudi koje ću da isečem na tanke šnicle. A pošto se ja nalazim na vikendici i nemam ovdje čekić za meso, ja sam se snašla pa sam meso istanjila malom oklagajicom. Eto, jedan savjet ako se i vi nađete u sličnoj situaciji, kako se možete snaći. Meso možete začiniti sa malo suvog začina ili solju, pa dodajte malo senfa, 1-2 kašičice, pa premažite. Dodajte papriku i dodajte krišku sira, pa sve to uvijte u rolnicu. Veoma jednostavno i lako. Nauljite pleh, pa poređajte pripremljene rolnice. Rolnice zatim premažite senfom. Ukoliko ste prvi put na kanalu, pozivam vas da zapratite kanal klikom na dugme prati, a za obaveštenja pritisnite zvono. Kada smo rolnice premazali senfom, prelijat ćemo ih jogurtom. Jogurt dodajemo ovako odokativno, ne trebaju da plivaju u jogurtu, već ovako čisto malo da se zabele. Vidjet ćete i sami, evo pogledajte, samo čisto da se onako razmaže jogurt sa senfom i da se to pomeša, jer će od jogurta meso biti još mekše, a i malo ukusnije naravno. I to sve sada stavljamo u već zagrejanu rernu na 200 stepeni i pečemo nekih 25 minuta. Dok se rolnice peku, ja ću malo da prošetam i da uživam u prirodi. I evo, nakon 25 minuta zamirisale su rolnice, a i lepo su porumenele. Pospite ih zatim kačkavaljem. Mislim da imam ovdje nekih 100 grama kačkavalja otprilike. Sada vraćam to u rernu da se rolnice još malo dopeku, odnosno da se kačkavalj lepo otopi i da dobiju onu divnu, lepu rumenu boju. I evo, nakon nekih 10 minuta ostavila sam malčice da se ohlade, a sada ću i da ih isečem da vidite kako izgledaju. Ja vas puno pozdravljam, nadam se da vam se dopada današnji recept. Vidimo se neki drugi put. Ćao! Zdravo svima, danas ćemo pripremiti jedan ukusan ručak sa piletinom iz tiganja. Treba će vam jedne pileće grudi koje ćete da isečete na šnicle. Ne treba da budu nešto preterano tanke, onoliko koliko možete da ih isečete. Nema potrebe da ih istanjite čekićem, već ih odmah posolite. A zatim i pobiberite. Preko svakog komada dodajte pomalo senfa. Pa sve dobro razmažite. Okrenite i ponovite sve i sa druge strane. Najprije posolite, pobiberite, dodajte senf i sve dobro utrljajte. Treba će vam brašno, a kao i uvek najbolje brašno je senčansko, pa ću naravno njega koristiti i ovaj put. U brašno ću dodati malo belog luka u granulama, odnosno u prahu, i sve promešati. Sada ću da uvaljam svaki komad piletine u mešavinu brašna i belog luka, a zatim da ih odlažem sa strane.
Ovdje sam pripremila i 2 čajna belog luka koje ću naseckati na sitne kockice. Stavite tiganj na ringlu pa dodajte 1 kockicu putera, to je otprilike 1 kašika. A kada se puter otopi i zagreje, stavite piletinu u tiganj. Krčkajte ovo na umerenoj temperaturi dok lijepo ne porumeni sa donje strane, a zatim okrenite. Biće vam potrebno nekih 4-5 minuta da lijepo porumeni. Dodat ćemo još 1 kockicu putera i otopiti je, pošto želimo da se i donja strana lijepo zapeče u puteru. Možete sve ovako da promešate, pa da dodate i beli luk. Beli luk dodajte pred kraj kada se već ispekla piletina, a zatim sve promešajte. Dodat ćemo 1 kašičicu vinskog sirćeta, ja sam dodala bijelo vinsko sirće, može i crveno, pa dodajem 2 kašike soje sosa. Dodat ću sada i 1 kašičicu meda, da sve ovo lijepo zasladim. A na kraju ću dodati i oko 4 kašike kečapa. Ovako sada malo uvaljajte piletinu u ovaj sos. Okrenite je. Prodrmajte malo ovako tiganj i možete i da ugasite. A ja ću da naseckam i 1 mladi luk. Pa da pospem preko piletine. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati u ukusu. Jako je ukusna piletina, priprema se jednostavno i brzo. Možete vas poslužiti uz pirinač ili krompir. Puno vas pozdravljam, ćao! Dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo piletinu sa šampinjonima zapečenu u rerni. Za ovo jelo će vam trebati 400 g šampinjona i pola kilograma pilećeg filea, 1,5 glavica crnog luka, 2 čajna belog luka i ja ovdje imam 1 pečenu papriku, a vi možete koristiti svežu ako želite. U šerpicu dodajte malo ulja i kada se ulje zagreje, dodajte sitno naseckanu piletinu. Dinstite piletinu dok ne dobije lepu boju. Kada je piletina lepo porumenela, vadimo je i stavljamo sa strane. Po potrebi dodajte još malo ulja, a zatim dodajte sitno seckani crni luk. I dinstite oko 10 minuta. Kada se luk prodinstao, dodajte iseckane šampinjone i sve to lijepo promešajte. Dok se šampinjoni krčkaju, ja ću iseći papriku i beli luk. Papriku sečemo ovako na manje trakice, a beli luk sitno. Ubacite papriku i beli luk, promešajte i ostavite da se
prokrčka par minuta, a zatim posolite i pobiberite po ukusu. Ja sam dodala i jednu kocku za supu kako bi ukus bio još lepši, a vi ne morate ako ne želite. Dodajte i jednu kašiku brašna. Promešajte. Pa vratite piletinu. Dodajte oko 6-7 punih kašika kisele pavlake. Promešajte kako bi se svi sastojci lepo sjedinili. A zatim dodajte i jedno jaje. Kada ste sve lepo promešali, odozgo narendajte kačkavalj. Vatru možete slobodno ugasiti. Kačkavalj dodajete po ukusu. A zatim ubacite u već zagrejanu rernu i pecite na 200 stepeni dok ne dobijete lepu koricu. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept, brzo se pravi i jako je ukusan. Hvala vam što ste gledali ovaj video, ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao! Dobar dan i dobrodošli na kanal Radi sama ideje za kreativce. Dragi moji, danas pripremamo ponovo piletinu na jedan neobičan, ali veoma ukusan način. Treba će vam pileće belo meso, odnosno file. Ja ću ovako da podelim na pola. Piletinu sam naravno oprala i utapkala ubrusom. Sada ćemo da isečemo ovako na, kao da kažem, lepezu ili harmoniku ove pileće file. Ali nećemo seći do kraja, već ovako zaseći. To ide za čas posla. Ovo se stvarno jako brzo priprema. Sve napravite i stavite samo u rernu i to je to, a brzo ide. Ali stvarno jako lepo i zanimljivo jelo. Ja ću sada ove file malo da poprskam sa maslinovim uljem. Možete i obično koristiti ukoliko nemate maslinovo. Kada smo namazali file, onda ćemo da dodamo začine. Ja ću da stavim malo bibera. Dodat ću malo karija. I soli. A možete koristiti i suvi začin. To ću sve ovako da utrljam. Uzet ću jednu vatrostalnu činiju. Ako nemate vatrostalnu, možete koristiti bilo koji pleh u kojim pečete piletinu ili meso, svejedno. Šta imate. Znači nije neophodno da bude vatrostalno. U nju stavljam još malo maslinovog ulja. Namazat ću i ubaciti file. Ovdje imam sir. Mislim da je ovo neki kačkavalj. Ne znam tačno koji je. Iseckat ću ga ovako, tanje. Onako jedno pravo gurmansko jelo, šta bih vam rekla. A zatim ću ga ovako na kockice dodatno iseći. Sada je potrebno da sir
stavimo u proreze. I evo, kao što vidite, poređali smo sir. Sada ću da iseckam papriku. Ovdje imam slaninicu i nju ću još malo da dosečem. Možete dodati i neku šunku, a možete totalno izostaviti ovaj deo. Znači ne morate dodavati slaninu, može samo sir i paprika. Ili sir i paradajz, s tim da onda imate na umu da će biti malo vodenastije. Ako tako volite, onda je to u redu. Znači možete dodavati pačence slanine, pa pačence paprike, recimo. I ovako će se ovaj sir otopiti. Tako da uglavimo i evo, kao što vidite, piletina je spremna. Evo, dragi moji, poređali smo sve. Sada ćemo ovo staviti malo sa strane, a zatim ćemo u jednu činiju sipati pavlaku za kuvanje. I dodati joj jednu kašičicu do 2 senfa. Ja ću dodati 2 kašičice, pošto volim se. Dodat ću malo bibera i soli. A zatim ću narendati kačkavalj, odnosno sir, neki po izboru. Količina zavisi od toga koliko volite sir. Ja ga baš volim. Tako da ću da dodam sira. Neću da preterujem, naravno. Recimo tako. I dodat ću zatim 1 čen belog luka. Vidite sami, ovo je malo veći čan. Ukoliko imate manje, dodajte 2. Tako, izglačili smo. A zatim ćemo sve ovo lepo i da promešamo. Ovaj sir će se otopiti, vidjet ćete, bit će zaista fenomenalno. Nisam rekla, pavlaka za kuvanje je od pola litre. Sada ćemo ovo da sipamo ovako. Možemo i preko piletine. Ovako, skroz, neka pliva, ajde. Sam mislila malo da viri, ali nema veze. Neka pliva u ovom saftu. Pa za sada je to. Sada ćemo staviti ovo u već zagrejanu rernu na nekih 180-190 stepeni, a posle ćemo po potrebi i da pojačamo na 200. Dragi moji, ovo se lepo ispeklo, dosta je sočno, piletina je gotova, pečena je, kuvala se lepo u ovom sosu i ja ću od gore ovako da pobacam malo jedan seckani mladi luk. Ne morate, ako nemate, ili ako ne volite, ja volim, tako da, eto, mislim da će biti ovako samo još ukusnije i lepše. Ja sam pravila pire krompir, tako da mislim da će ova piletina uz pire krompir ići odlično. Možete i uz pir, inače recimo uz neki rižoto, mislim da bi se isto lepo slagala. Ja vas puno pozdravljam, ukoliko ste prvi put na kanalu, pozivam vas da zapratite kanal klikom na dugme prati i time i podržite kanal. Želim vam lep dan, uživajte, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!
Dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo jedno fenomenalno jelo. Jelo sa piletinom i šampinjonima i krompirom. Ovo jelo je fenomenalno, pogotovo ukoliko vam je ostalo malo pire krompira od prethodnog dana, a ne znate kako da ga iskoristite. Ako ne, onda ćete skuvati krompir. Vidjet ćete i sami. Otprilike da kažem 350 grama pire krompira će vam biti potrebno za ovo jelo. Treba će vam oko 200 grama šampinjona, malo peršuna, 100 grama, odnosno 5 kašika brašna, jedna glavica crnog luka, jedno jaje. Treba će vam oko 350 grama piletine, odnosno da kažem možda jedan onako pileći file. I treba će vam nekoliko začina. Ja ovdje imam jednu kašičicu suvog začina, imam kašičicu belog luka u prahu, malo bibera i ovdje imam onako bukvalno na vrh kašičice kurkume, a ukoliko nemate kurkumu možete staviti kari ili jednostavno preskočiti, staviti začine koje vi volite. Ovo su neki začine koje ja volim da stavim u piletinu, trenutno nemam karija, inače volim jako kari u piletini. Ovdje imam jednu isackanu glavicu crnog luka i sada ću to da izdinstam. Uključili smo ringlu i na malo ulja ćemo prodinstati ovaj luk. Po potrebi možete dodati i malo vode i polako ovo prodinstati dok luk ne dobije lijepu žutu boju. I dok se luk lagano krčka, mi ćemo da pripremimo ovo ostalo. Ovdje ću da isečem piletinu, ovako na neke sitnije kockice. Naravno, ukoliko pravite više, vi duplirajte. I da, zaboravila sam da kažem da će nam trebati još i kačkavanj, odnosno neki sir po izboru. I ovu ćemo piletinu dodati u luk. Evo, dragi moji, vidite, luk se lepo prodinstao. Sada ću dodati piletinu koju sam prethodno naseckala. I malo ću nju da prodinstam. Dok se piletina krčka, naseckat ćemo šampinjone. Piletinu smo malo prodinstali i zatim dodajemo i šampinjone. Pomešat ćemo ovako. Ovo super izgleda i savršeno miriše. I sada ću dodati one začine koje sam spomenula na početku. Vi dodajte začine koje vi volite. Ovo je neki predlog. Ovo ćemo da promešamo još 2-3 minuta da prodinstamo i to je to. Ovdje imam pire krompir. Ukoliko vam je ostalo od juče, recimo od nekog ručka, odlično možete ga iskoristiti. Ovdje otprilike imam možda 300 grama krompira, recimo 350. U to ću dodati jedno jaje. Znači, ovaj krompir je već posoljen. Ukoliko nemate pire krompir već pripremljen, već ga pravite, skuvajte krompir, izgnječite ga, dodajte malo mlijeka, malo ulja ili maslaca, šta već koristite, margarina, svejedno, i posolite. Znači, dodala sam jedno jaje i dodat ću 5 ovako punih kašika brašna. A zatim ću sve to lepo da promešam. Evo, pogledajte otprilike kako izgleda ova smesa. Ja ovdje imam keramičku posudu za pečenje, otprilike 22 cm. Ukoliko imate onaj obruč za torte, možete i njega koristiti, ili neki pleh, ovako manji. I ja ću ga obložiti papirom za pečenje. Iseći ću ovako krajeve. Staviti. A zatim prebaciti ovaj pire krompir
Zatim ćemo ovako lepo da rasporedimo ovu smesu. Tako što ćemo praktično napraviti malo udubljenje. Ovdje u sredini. A ove ivice napraviti malo deblje. Naravno sada dodajemo piletinu i šampinjone koje smo lepo prodinstali. Uzet ćemo zatim alu foliju. Lijepo ovo preklopiti i ubaciti u već zagrejanu rernu na 200 stepeni nekih, pa recimo 20 minuta. Pratit ćemo, pa ću vam tačno na kraju reći koliko je bilo potrebno da se ovo ispeče. Evo nakon 25 minuta na nekih 190 do 200 stepeni. Vidite kako je ispalo, kako se sve lepo i fino ispeklo. A sada ćemo da narendamo kačkavalj, to jest neki sir po izboru. Ja ovdje imam gaudu. I sada vraćamo u rernu. Dragi moji, pogledajte koliko ovo fenomen izgleda. Kako je lepo zapečeno. Posuću ga malo sa peršunom. Što vidite, ovo fenomenalno izgleda, miriše savršeno. A sada ću i da isječem. Ukoliko još uvijek niste, pozivam vas da se prijavite na kanal klikom na dugme prati. A ukoliko želite da dobijete i obavještenje kada izbacimo ovako neko ukusno jelo, onda pritisnite zvono. Evo pogledajte još jednom koliko je ovo divno. Meni je žao što ne mogu miris da vam prenesem, a i ukus. A to možete sami da isprobate i da mi javite onda vaše utiske. Puno vas pozdravljam, želim vam lijep dan. Ćao! Zdravo svima, kao što vidite danas ćemo pripremati veoma sočna i ukusna rebarca iz rerne. Ovdje imam 1,6 kg rebaraca. I prvo što je potrebno jeste da skinete ovu kožicu ukoliko je ima. Promešat ćemo jednu kašičicu belog luka u prahu, jednu kašičicu slatke začinske paprike, dodat ćemo biber i malo tucane ljute. Ne morate ako ne volite, ali ovako u maloj količini ću samo dati lep pikantni ukus. Promešajte ove začine. Naravno vi ovdje možete dodati još neke začine po vašem ukusu. Sada ćemo da usolimo meso i dobro da ga ovako istrljamo jedne i sa druge strane. Sada pospite ovu mešavinu začina po rebrima. Lepo utrljajte sve. Uradite tu isto i na drugoj strani. Utrljajte. U pleh stavite alufoliju, a stavite papir za pečenje.
Stavite zatim meso, malo ruzmarina. Zatim ovako upakujte u papir za pečenje, pa u aluminijumsku foliju. Sada ćemo da ubacimo već zagrejanu vrelu na 180 stepeni i da pečemo nekih 2 sata. Otvorit ćemo ovo i pogledajte, joj kako divan miris se širi. Samo ovaj sok ćemo da ostavimo. Sada ćemo vratiti ovo meso da se peče još pola sata. A temperaturu ćemo da povećamo na 200 stepeni. Dok se meso bude peklo, mi ćemo napraviti marinadu. Dodajte oko 2 supene kašike kečapa, 1 kašiku soja sosa, 1 kašičicu senfa, 1 kašiku crnog vina, 1 punu kašičicu meda. Marinada je, verujte mi, jako lepa. Sada je potrebno da ovo dobro promešamo. Jako lep ukus, možete da pomirišete. Divno miriše marinada. Ukoliko hoćete možete da okrenete meso i sa druge strane, kod mene stvarno nema potrebe. Da premažemo ovim sosom, odnosno ovom marinadom. Tako, ja sam ovo dobro namazala i sada ću vratiti još jednom samo u rernu nekih 15 minuta. Odlično je ispečeno. I sa jedne i sa druge strane. Kao što vidite, i ova strana je divno, sočna, mekana. Pogledajte kako se to lako seče. Meso je sočno i fino. Dobar dan i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo pripremati rižoto sa piletinom i povrćem. Lagano i ukusno jelo koje uglavnom svi vole, a priprema se jednostavno i brzo. U nastavku pogledajte kako. U šerpicu, dublji tiganj ili vok najpre sipajte malo maslinovog ulja. Kada se ulje zagreje, dodajte oko 40 g pute i pustite da se puter otopi. Ja sam ovdje pripremila jedan sitno naseckan praziluk, a umjesto praziluka možete dodati i jednu sitno naseckanu glavicu crnog luka. Prodesajte luk par minuta na umerenoj temperaturi. U manju šerpicu sipajte vodu i stavite da se kuva. Kada se luk iznistao, dodajte i jednu sitno naseckanu šargarepu. Pa sve to prodesajte par minuta zajedno sa lukom. Posolite i pobiberite, a najbolje je da to uradite po ukusu. Naravno, nemojte preterivati sa solju, pošto ćemo dodati i pileći bujon, a svi znamo da je on dosta slan. Kada su se šargarepa i praziluk prodinstali, dodat ćemo piletinu, a ja sam ovdje naseckala 400 g pilećih grudi. Odmah ću dodati i pola šolje graška.
kao i pola šolje kukuruza šećerca, pa sve to prodisati zajedno par minuta. Naravno, vi možete kombinovati sa nekim drugim povrćem, a u krajnjem slučaju možete koristiti samo šargarepu. Dodat ću i jedan lovorov list, prodisati sve zajedno par minuta i naliti malo vina. Vino ću ostaviti ovako da krčka dok sasvim ne ispari. Kada voda provri, u šerpicu dodajte i jednu kocku za supu, odnosno pileći bujen. Dodajte jednu kafenu šoljicu pirinča, pa sve promešajte. Disajte nekih 2-3 minuta uz mešanje, sve zajedno. Pa zatim nalijte pileći bujen i promešajte. Dodat ću 3 čana belog luka koja ću ovako da izmečem. Poklopit ću sve i krčkati dok se pirinač lepo ne skuva. Tačnije dok ne ispari sva tečnost. Na kraju ću naseckati i malo svežeg peršuna. Pa dodati u rižoto. Promešat ću, ali to nije sve. Dodajem i malo narendanog kačkavalja, bilo bi idealno dodati parmezan, ali ukoliko nemate, možete kao i ja da dodate kačkavalj. Ja sam dodala trapist i mogu vam reći da se lepo uklopio u ovu celu kombinaciju. Pogledajte kako se lepo tegli. I eto, rižoto je gotov, vrlo brzo se priprema, a jako je ukusan. Iskreno nadam se da će vam se dopasti i da ćete uživati u ovom jelu, a naravno i u kuvanju. Puno vas pozdravljam, do nekog sledećeg puta, ćao! Dobar dan, poštovani gledalci! Danas ću vam pokazati kako da napravite veoma kreativno i neobično jelo od sasvim običnih sastojaka, za koje pretpostavljam da većinu već imate u kući. Pravit ćemo rolat od krompira i puniti ga mesom. Nešto veoma ukusno i sasvim neobično. Da vidimo kako se pravi. Za koru od krompira će nam biti potrebno pola vezice peršuna, malo soli i bibera, 3 jajeta, 280 g kačkavalja i 3-4 veće krompira. Krompir ćemo najpre da oljuštimo, da ga operemo, a zatim i narendamo. Krompir rendajte na ovo krupnije rende. Zatim je potrebno da narendani krompir procedite. Najbolje bi bilo da to radite ovako ručno i uz pomoć cedeljke. Oceđeni krompir prebacite u jednu veću činiju, pa zatim narendajte kačkavalj. Narendajte sir, ali ne i celu količinu. Ostavite malo parčence sa strane jer će vam trebati za kasnije. Narendani sir dodajte u krompir. Dodajte 3 jajeta srednje veličine. Posolite zatim po ukusu. Otprilike će biti dovoljna 1 kašičica soli. Pobiberite takođe po ukusu. Nasackajte pola vezice peršuna. Pa dodajte u smesu, koju je potrebno dobro promešati kako bi se svi sastojci sjedinili.
pleh dodajte papir za pečenje. Veličina pleha koji ja koristim je 33 sa 42 cm. Smesu prebacite u pleh pa poravnajte. Trebalo bi da bude oko 1 cm debljine. Ubacite u već zagrejanu rernu na 180 stepeni i pecite nekih 25 do 30 minuta. Najbolje je da pratite dok kora lepo ne porumeni. A za to vreme ćemo naseckati jednu glavicu crnog luka, jednu crvenu i jednu zelenu papriku. U tiganj dodajte malo ulja, a kada se ulje zagreje dodajte i naseckani crni luk, pa dinstajte nekih 5 minuta. Odnosno dok lepo ne porumeni. A kada luk porumeni, dodajemo i sitno seckanu papriku. Promešat ćemo sve, a zatim naliti i jednu kafenu šoljicu obične vode i to krčkati na umerenoj temperaturi dok sva tečnost ne ispari, uz povremeno mešanje. Kada voda ispari, a paprika malo mekša, dodajte 400 g mlevenog junećeg mesa ili nekog drugog po vašem izboru. Varjačom ću usitniti ovo meso i mešati par minuta dok meso ne dobije sivu boju. Posolite i pobiberite po ukusu. Dodajte jednu kašičicu slatke začinske paprike, kao i jednu kafenu šoljicu sosa od paradajza ili soka od paradajza. Promešajte i prodinsajte par minuta jer ne želimo da smesa bude previše vodenasta, već želimo da bude suvja. Kada se kora od krompira ispekla, ostavit ćemo je par minuta da se prohladi, jer ne želimo da se ispečemo, a zatim preko dodati pripremljenu smesu od mesa i povrća. Uz pomoć varjače podjednako rasporedite smesu po kori, pa uvijte u rolat. Najbolje je da uvijete rolat uz pomoć papira za pečenje. Preko rolata dodajte preostali kačkavalj koji ste narendali i vratite u rernu da se peče još nekih 5 minuta, čisto da se kačkavalj malo otopi. Rolat možete dekorisati perčunom i sitno seckanom crvenom paprikom. Veoma se lako seče, pogotovo kada ostavite da se malo prohladi. Veoma je dekorativan, a i ukusan. Poštovani gledalci, nadam se da ćete uživati u ovom ukusu. Puno vas pozdravljam i želim prijatno popodne. Ćao svima i dobrodošli u moju kuhinju. Kao što vidite, danas ćemo pripremati jedno veoma ukusno jelo sa povrćem i batacima. Zaista aromatično i nešto što vredi probati. A evo i kako se pravi. Najpre je potrebno da batake zarežete na par mesta, pošto ćemo ih marinirati kako bi što bolje upili aromu. A marinadu pravimo tako što ćemo u jednu činiju dodati najpre maslinovo ulje. Za ovu količinu ja dodajem 5 kašika maslinovog ulja. Izmiječite 1 čen belog luka. I dodajte začine. Ja sam ovaj put rešila da dodam 1 kašičicu timijana i 1 kašičicu sušenog vlašca. A naravno vi možete dodati začine koje vi volite. Pobiberite po ukusu,
A ako volite ljuto, možete dodati i malo tucane ljute paprike. Posolite i dodajte soja sos. Soja sos dodajem ovako odokativno, a dodajem i jednu kašičicu senfa. Sve ću to lepo da promešam. I evo pogledajte kako je ovo divna i mirisna marinada u koju ćemo da ubacimo batake, a zatim sve lepo da promešamo. Pokrit ćemo ih prijanjujućom folijom i ostaviti na nekih pola sata. Naravno, možete i duže. A na ulje ćemo i grill tiganj. Ponovo koristim maslinovo ulje. I staviti batake da se prže. Temperatura bi trebalo da bude neka srednja, a naravno ostatak marinade neću baciti, već ću preliti ovako batake kako bi bili još aromatičniji i ukusniji, a naravno i sočniji. Batake ćemo pržiti nekih 15 minuta, čisto da dobiju malo koricu i boju. Okrećite ih s vremena na vreme. A zatim naseckajte jednu glavicu crnog luka, može to biti neka manja glavica. Nauljite posudu u kojoj ćete peći. Pa dodajte naseckani crni luk. Ja ću iseckati i jednu papriku. Nije bitno koju papriku koristite, može biti crvena, zelena, žuta, koju volite, a možete izmešati i više vrsta. Odstranite ovako ove semenke i papriku stavite preko luka, a zatim dodajte pečene batake i možete dodati i cherry paradajz ili sitno naseckan običan paradajz. Ubacite u već zagrejanu rernu na 200 stepeni i pecite nekih 35 do 40 minuta. Evo pogledajte kako izgleda nakon nekih 35 minuta. Ja sam skuvala i pire krompir i napravila salatu, tako da je ovo zaista bio jedan veoma lep i ukusan ručak, a bataci su bili jako aromatični i ja se nadam da će vam se dopasti. Puno vas pozdravljam, želim vam lep dan. Ukoliko još uvijek niste, zapratite kanal klikom na dugme prati. A mi se vidimo neki drugi put. Ćao! Zdravo svima! Danas ćemo pripremati brz i ukusan ručak sa makaronama i jogurtom. Za početak je potrebno da naseckate na sitne kockice oko 500 g pilećih grudi. Mnogo mi se dopada ovo jelo zato što se pravi jako brzo, a jako je ukusno. Naseckanu piletinu prebacite u činiju pa dodajte 3 kašike ulja. Ja sam ovoga puta dodala suncokretovo ulje, a možete naravno dodati i maslinovo, bit će još lepše. Dodajte zatim jednu kašičicu suvog začina, kašičicu i po slatke začinske paprike i kašičicu i po belog luka u prahu. Promešajte zatim sve kako bi se začini lepo sjedinili sa mesom. Stavit ćemo na momenat sa strane pa nauljiti posudu za pečenje. Ovo moje je veličine 28 sa 17.
Za ovaj recept ću koristiti makarone Centella, koje su inače i postne, pa su odličan izbor za predstojeći post ukoliko postite. Makarone je potrebno jednostavno izručiti u činiju, nema potrebe da ih prethodno skuvate. One će se lepo skuvati u ovoj smesi koju ćemo napraviti. Preko makarona poređajte meso. Naravno možete i sve da izmešate. Narandajte oko 60 grama kačkavara. Razbijte 3 jajeta pa ih umutite. U jaja dodajte zatim prethodno narandan kačkavar. Posolite po ukusu, pa sipajte 600 ml jogurta. Sve dobro promešajte kako bi se svi sastojci lepo sjedinili. Prelijte zatim smesu preko mesa. Prekrijte folijom posudu i stavite je u već zagrejanu rernu da se peče na 190 stepeni nekih 25 minuta. Nakon toga skinite foliju pa vratite da se zapeče još nekih 15 do 20 minuta. I eto, za čas posla ručak je gotov. Nema puno petljanci oko njega, a super je ukusan. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj ručak i da ćete mi pisati kada ga budete isprobali. Puno vas pozdravljam i do nekog sledećeg viđenja. Ćao! Dobar dan i dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo svadbarski kupus u rerni u kućnim uslovima. Tačnije, za vas danas kuva Bojan. U tiganj dodajte jednu veliku kašiku masti i pustite da se otopi. Dodajte 2 srednje glavice sitno iseckanog crnog luka i dinstajte dok luk ne postane staklast. Dodajte 2 kašičice slatke začinske paprike. Ugasite vatru i dobro promešajte. A zatim sklonite sa vatre. Zemljani lonac premažite mašću. Kiseli kupus iseckajte na kockice. Mi smo za ovaj svadbarski kupus koristili 4 vrste mesa. Koristili smo dimljenu slaninu, pančetu, dimljena rebra
svinjetinu i junetinu. Ređite prvo red kupusa, pa dodajte preko toga red mesa. Preko mesa dodajte izdinsani crni luk. Pospite biberom po ukusu. A zatim dodajte i malo slatke začinske paprike. Pa ponavljajte postupak sve dok ne potrošite sav materijal. Znači ide red kupusa, red mesa, red luka i začina i sve iz početka. Kada ste došli do posljednjeg reda, nalijte vodu da prelije kupus. Preklopite sa nekoliko listova kupusa. Na ovaj način ćete zaštititi kupus koji je ispod da ne izgori. Poklopite i pecite u rerni na 130 do 140 stepeni 7 sati. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj svadbarski kupus u kućnim uslovima. Nama je bio fenomenalan. Hvala što ste gledali ovaj video. Ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao! Dobar dan, poštovani gledaoci. Ljubitelji testenine će se definitivno obradovati današnjem predlogu za ručak. Pripremamo testeninu sa mlevenim mesom i sirom, tačnije sa 2 vrste sira, zapečenu u rerni. Veoma ukusno, jednostavno i brzo. Da se bacimo na posao. Za početak će nam trebati oko 500 g mešanog mlevenog mesa, 1 glavica crnog luka, oko 400 g testenine, kašičica timijana i suvog peršuna, so, biber, malo paradajz sosa, malo sira slanine, 2 čena belog luka i oko 100 g rikota sira ili nekog neutralnog sira. Naseckajte slaninu, a zatim oljuštite i naseckajte sitno crni luk. U tiganj dodajte malo ulja, a kada se ulje zagreje, dodajte i slaninicu. Pa je propržite nekoliko minuta, čisto malo da porumeni. Dodajte i crni luk, pa prodisajte dok luk ne dobije malo tamniju boju. Dodajte i meso i dinstajte sve zajedno dok meso lepo ne posivi. U međuvremenu možete da stavite testeninu da se kuva. Dodajte 2 čena belog luka, možete ga ovako izgnječiti. Dodajte začine, so i biber. Od začina možete dodati i nešto po svom izboru. I dodajte sos. Ovo je paradajz sos domaći, a možete i pasirani paradajz da koristite. Ostavite sve to da se lepo ukrčka dokle god ne ispari višak tečnosti.
testeninu skuvajte po uputstvu sa kesice. A rernu uključite na 200 stepeni da se greje. U skuvanu testeninu dodajte i sos koji ste napravili sa mesom. Dodajte sir i promešajte. Možete koristiti neki drugi sir po izboru. Nauljite posudu u kojoj ćete peći testeninu. A zatim dodajte jedan deo testenine, tačnije polovinu. Rasporedite jednako po posudi, pa narandajte kačkavalj. Dodajte i drugi deo testenine. Lepo je rasporedite, pa odozgo narandajte još jedan red kačkavalja. Sada sve ovo stavite u rernu da se peče dok lepo ne porumeni, ali nekih 20 minuta će biti sasvim dovoljno. Najbolje je da pratite. I evo nakon nekih 20 minuta, pogledajte kako lepo izgleda. Sir se lepo zapekao i otopio. Sačekat ću malo da se prohladi, a zatim i iseći. Poštovani gledaoci, vidjeli ste i sami koliko se jednostavno i brzo može pripremiti jedan baš dobar ručak sa testeninom. Ja vas puno pozdravljam i želim vam prijatno popodne, a do nekog drugog viđenja. Doviđenja! Zdravo svima i dobrodošli na kanal Radi sama ideje za kreativce. Moje ime je Dragana i danas ću vam pokazati kako da napravite pileće rolnice. Pileće rolnice pravim na razne načine, zato što se pravi brzo, super su ukusne, idu u rernu, znači za čas posla. A ovo je neka zimska varijanta, a evo i zašto. Kako bismo napravili ove rolnice, treba će nam pileći file, tačnije pileće grudi. Ja sam ovdje pripremila oko 250 grama pilećih grudi, koje je potrebno da najpre isečete na tanke šnicle. Zatim je potrebno da istanjite meso. Kada ste istanjili meso, potrebno je da ga posolite ili začinite suvim začinom. Možete dodati i neki začin po vašoj želji. Sada ćemo napraviti smesu u kojom ćemo puniti rolnice. Treba će nam jedna kockica sira. Ja ovdje imam 120 grama feta sira. Može bilo koji sir po izboru. Narandajte ga na sitno. U sir ćemo zatim dodati i jednu superu kašiku majoneza. Dodat ćemo i beli luk. 1 do 2 čajna belog luka će biti sasvim dovoljno. I na kraju moj tajni zimski sastojak, suve šljive. Suve šljive će dati onu lepu slatkoću piletini. Nasackajte ih na sitne komadiće. Dodat ćemo suve šljive u ovu smesu sa sirom.
A zatim ćemo sve da promešamo. Jednostavno namažite pileći file. Kada smo nafilovali pileći file, jednostavno ćemo ga umiti. Ovako. Prosto kao pasulj. Nauljit ćemo posudu u kojoj ćemo peći rolnice. Poređite rolnice. Sklonit ćemo sa strane. U ovu istu činjenicu ću dodati i jaje. Dodat ću 3 kašike pavlake. Naranđat ću malo kačkavalja. Promešajte sada sve. Premažite rolnice. Kada smo ih dobro ušuškali, ubacujemo ih u rernu. Da se peku na 200 stepeni dok lepo ne porumene. Zdravo svima! Danas pripremamo pileće rolnice iz rerne. Ovdje sam pripremila 3 pileća filea, tačnije pileće grudi, koje ću da isečem na šnicle. Istanjit ćemo najpre pileći file. Posolite, pobiberite ili dodajte malo suvog začina, kao i slatke začinske paprike. Sve da utrljamo, da okrenemo i ponovimo postupak. Možete dodati neki začin za piletinu ili nešto po vašem izboru. Iseckat ćemo malo svežeg peršuna. A naseckat ćemo i 2 čena belog luka. Narendat ćemo zatim malo kačkavalja. Rendat ćemo na sitno rende. 100 do 120 grama sira. Sada ćemo da napravimo jedan dobar i ukusan preliv, tako što ćemo da pomešamo 2 kašike majoneza sa 1 kašičicom senfa. Sada ćemo u jednu činjenicu da dodamo peršun i polovinu ovog sira. U to ćemo da dodamo i beli luk, pa sve da promešamo. Premazat ćemo sada
ove šnicle kombinacijom majoneze i senfa. Pa staviti sir koji smo pomešali sa peršunom i belim lukom. Zatim ćemo jednostavno da uralamo piletinu. Nuljit ćemo pleh, pa poređati rolnice. Premazat ćemo ih zatim ostatkom kombinacije majoneza i senfa, a zatim ih ubaciti u rernu da se peku. 200 stepeni oko 30 minuta ili 40 minuta na 180. Pola sata do 40 minuta je sasvim dovoljno. Izvadit ćemo sada, pošto je ovo pečeno, i dodati ostatak sira preko rolnica. Vratit ćemo u rernu još 5 minuta. I evo, možete posuti sa još malo peršuna i uživati u predivnoj, ukusnoj piletini. Veoma ukusno i sočno, a ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete uživati u ovom receptu. Puno vas pozdravljam, ćao! Ako volite punjene paprike, onda ćete obožavati ove makarone. Prave se za pola sata, a ukus je fantastičan. Najprije na malo ulja prodistajte pola glavice crnog luka. Dovoljno samo da malo mekša. Ako želite da ubrzate proces, dodajte mu malo vode. Naravno, ovo dinstam na onako jačoj temperaturi, zato što žurim. I dovoljno da se izdinsta nekih 5-10 minuta. Dodat ću 500 grama mlevenog mesa. Ja ovdje koristim samo junetinu, a možete naravno po svom ukusu da kombinujete. I naseckat ću 3 domaće paprike. Možete naravno i da povećate količinu. Ubacit ću u ovo meso papriku i dinstati sve zajedno dok meso ovako malo ne posivi, a paprika malčice ne omekša. Mislim da će nekih 10-15 minuta biti sasvim dovoljno. U međuvremenu naravno dodajem i jedan čen belog luka, čisto za još dodatno lepši ukus. A sada ću dodati jednu kašiku suvog začina i jednu kašiku slatke začinske paprike. Možete dodavati naravno i biber ili prosto samo so, kako ko voli, i naravno možete da dodajete i više. Ja ću dodati ovdje paradajz sos, a pola tegle otprilike. To je moj domaći paradajz sos, imate ga kod mene na kanalu, recept samo ukucajte u Radi sama paradajz sos ili sos od paradajza. I dinstajte sve zajedno. Dodajte malo bosiljka i origana. Naravno, ukoliko nemate sos od paradajza, možete koristiti i pasirani. Sada dodajte i malo više od pola kesice skuvanih makarona. Promešajte sve. I pogledajte kako lepo izgleda, a miris, ne mogu da vam opišem kako divno miriše. A ja ću naravno da dodam malo krčkavalja narendanog odozgo, zato što ovi moji to stvarno vole, a i volim onaj efekt kad se tegli onako sir. I posuću malo peršunom. Nadam se da vam se dopada ovaj recept i da ćete mi pisati kada ga budete isprobali. Puno vas pozdravljam i nadam se da ste dobro. Do nekog sljedećeg viđenja. Ćao!